Kako je izgledala tvoja fudbalska karijera? Pa ja sam kao dete počeo da igram fudbal u lokalnom klubu 21. maj. Tu sam ponikao, tu sam igrao, potom sam otišao u Mladi Obilić, pa zatim u Obilić, igrao sam u mlađim kategorijama, potom sam otišao, tu sam igrao za do omladinskog pogona kompletno, odigrao sam 2-3 utakmice za prvi tim, potom sam otišao igrao sam za Moskvu. Otišao sam u Moskvu, Torpedo Moskva, Belorusija, zbog povreda jedne, druge, treće, sam napustio svoju fudbalsku karijeru i planirao da novac uložim u nešto da počnem da se radi. Kad si otišao u Moskvu, znao se šta treba raditi, kako to izgleda, kako su tamo pravile? Tamo se, kako se zove, znalo kome treba dati novac, ko je zadužen, na primjer, za neki fudbalski klub, neki don, što kažu, ili ko što je kod nas bio, da li Arkan, da li ko već, onako uticajniji kriminalac, što kažu, ime i prezime, a ne kao što su bili pomenuta grupa. Njima se znalo koliko ide od ugovora, oni uzmu taj novac i smatraš se zaštićenim kompletno. U svakom pogledu, od tih sitnih kriminalčića. Znači, oni nisu dozvoljavali da te neko od sitnih kriminalčića dira, da ti ne uzima novac i tako dalje. Je to bilo pretnje pištoljem ili kako? Nakon potpisivanja ugovora, ali šta već, onda kad te vraćaju na aerodrom, obično ti uzmu pasoš i kažu, pošto si potpisao ugovor toliko, dužan si da daš 250.000 eura našem šefu. Ti nemaš kud, pasoš je kod njih. Znaš da je Rusija mnogo velika zemlja, da kriminala ima svud. Prepišeš to što ti traže i onda si bezbedan. Ruska mafija najjača na svetu. Najjača. Je li ima toga u Belorusiji kod Lukašenka? Pa slabije, dosta slabije. Kako tamo izgleda? Šta se tamo radi? Pa tamo u suštini nisam se susretao sa takvim stvarima. Znači, ja mislim da je sa ruske mafije, da Beloruska nije smela da reaguje. Znači, ti si u Belorusiji zaštićen bio od ruske mafije. Da. Kako si ti našao u Kandžava mafiji? Imao si zavidnu fudbalsku karijeru, vratio se u Beograd s parama. Šta ti se desilo? Ja sam do 2008. godine bio u inostranstvu, igrao fudbal. Tada sam došao sa svojim parama da uložim u našu zemlju. Počeo sam da se bavim gradnjom stanova, izgradnjom na teritoriji opštine Rakovice. Krenuo sam sa izgradnjom stanova, sazidao sam prvu, drugu, treću zgradu. Nisam imao nikakvih problema, sve uredno, sazidaš, prodaš, sasvim normalno. Imao si regularne dozvole, sve? Da, sve, znači platiš gradsko građevinsko zemljište, uzmeš, sazidaš zgradu, prodaš potom stanove, nikakvih problema do tada. 2011. godine, avgusta meseca, na gradilište mi dolazi dva gospodina, kratko ošišane ćelevi, sa Audi A6 sive boje. Počeo sam da zidam novu zgradu. Oni su vratno iz nekog instituta ili tako nešto? Da. Oni dolaze i ja radim iskope za temelje. U tom periodu 2011. sam operisao koleno, obzirom da su mi kao i svim futbalerima, stradili ligamenti i stojim na štakama ispred gradilišta. Stoji maketa zgrade buduće i rade se iskopi. Dolazi sivi Audi, parkira se ispred gradilišta, izlaze njih dvojica. Tada ih nisam poznavao. Znači, znao sam iz viđenju da su kriminalčići. Tako sam znao po Rakovici da se bave reketiranjem, da se bave prodajem droge, iznudama i tako dalje. Prilazi mi Stajković Vladimir i kaže treba s tobom nešto da popričamo, je li ovo zgrada koju zidaš? Kažem, jeste, upoznaje se sa mnom ovaj drugi, kaže ja sam Duka. Pružam ruku, kaže je li imaš vremena do kafića da popijemo kafu? Kažem ime. Prođem polako, ja sam na štakama bio, sedem u taj kafić pored odmah. Ja gledam, nadgledam radove i sedem u kafić, kaže ovako, mi ćemo danas tebe da štitimo. Ja kažem, od čega ćete vi mene da štitite? Ja sam fudbaler, došao sam u svoju zemlju, vratio se da se bavim nekim poslom, da ništa, da bude nešto da radim, čega ćete vi mene da štitite? Kaže, mi ćemo tebe da štitimo, da tebe niko ne dira. Kažem, ja, mene niko ne dira, nemam ni sa kim problem. Kaže, ti ćeš nama da prepišeš onu galeriju na vrhu i jednu garsonjeru, da ne bi imao problema sa nama. Kaže, stiće ti podaci na telefon, kaže, imamo mi tvoj telefon, ništa se ti ne sekira i stiće ti podaci na tvoj telefon da ti to nama prepišeš, da uradiš ugovor, da ti to nama prepišeš. Kaže, da ti ne bi tu drugu nogu slomio,
sad ćeš lepo da, da odeš to da odradiš. Ja sad razmišljam, znajući kako se to radi u drugim zemljama, da u stvari ako se baviš takvim nekim poslom, da nešto moraš da daš, kako kaže narodski rečeno. Ja uzmem i uradim, okrenem advokata i uradimo ta dva ugovora. Radi se o galeriji 250 kvadrata, ni manje ni više, i garsonjera 30 kvadrata. Prepišem na oca tog Duke i prepišem na Stajković Vladimir. Oni su odmah na sebe stavili te stanove. I od tad kreće prava agonija. Od tad kreće agonija u smislu svaki moj korak su znali, gde god se ja krećem, znači svaki korak, svako moje dolaženje gradilište, oni su zvali, eto vidiš, mi znamo da si tu, mi znamo da si ovde, ajde ti lepo nama. Posle nekih 4-5 meseci oni okrenu mene i kažu da ja spremim njima 20.000 eura. Ja kažem, na osnovu čega sad ja vama spremam? 20.000 eura, dao sam to što treba, kaže, spremit ćeš 20.000 eura da ne bi imao ti problem, tvoja porodica i tvoj sestrić. Meni se firma zvala Filip Gradnja, sestrić se zove Filip. Ja sam to shvatio malo, jeste pretnja, ali preko ajde, to je možda su pokušali da, ja prvi put nisam teo da dam, međutim Bogdanović me zove i kaže, sad ti ozbiljno, kaže, mora da se vidimo, tu i tu si sad, ja rekao, jesam. Kaže, sad ćemo da dođemo, dolaze džipovi, izlaze kratko ošišani ćelevi, momci, kaže, sutra imaš rok do 1 sat da mi doneseš 20.000 eura. Kod mene dođi tu i tu, on sad objašnjava, ulica Miljakovačka, Miljakovac 3, Rakovica. Ja razmišljam sad strah. I popodne me zove, kaže, da li tvoj sestrić u obdaništu ima to, to i to u rancu? Ja tog dana okrenem sestru, odem po njega u obdanište, on u rancu ima, što su rekli, patofne, ne znam, majicu, te i te boje, sve to. Ja vidim da vrag odneo šalu, da su ozbiljni. Znači, da, oni su više tu na psihičku, znači, stvari išli. Ja odnesem sutradan 20.000 eura, odem spremim, naravno, odnesem kod njega kući i on tu, dva dobermana stoje, on izlazi u bademantilu. Oni su bili u stilu kriminalci, izvesni Bogdanović, Boske, Duka, taj Boža Bilder. I ja donosim 20.000 eura, ja kažem, da li je ovo kraj toj agoniji, znači, prepisao sam dva stana, vrede ovaj jedan 250.000 eura, ovaj drugi vredi 30.000 eura, 20.000 eura, da li, zašto ja vama to donosim? Ti ćeš nama dok si živ do kraja života morati da donosiš novac. Ja izađem iz dvorišta i razmišljam. Ako kažem nekome, oni su povezani. Ako kažem porodici, to će nastati haos. Ćutim ja i dalje trpim. Što nisi otišao u policiju? Nisam otišao u policiju zato što sam znao da su povezani. Sedeli su u kafe Dolčinu u Rakovicu, sedeli su se izvesnim inspektorima. Sedeli su, pa sam ja posle kasnije saznao da kada sam prijavio u Rakovici, da je inspektor Ilić Dejan, koji je kum Stajković Vladimira, inače kao vođa te grupe, oni i Bogdanović Dušan. Čekaj, si ti prijavio policiji? Ne, tad nisam odmah. Ja sam prijavio posle, sledećeg puta sam prijavio policiji. Zato što je on rekao meni tad kad sam mu donao 20.000 euro, nemoj slučajno da si prijavio policiji, mi sve znamo. I gde se krećeš i sve to, mi imamo naše ljude. Ja sam se tu uhvatio u nekom strahu, da kažem. Ujutru sam pio kafu u tom Dolčinu, pošto je to lokalni kafić gde svi sede ujutru piju kafu, on dolazi, ulaze oni, staje jedan auto, drugi, otvaraju im se vrata. Oni su glumili kao, to su valjda videli od, ja sam gledao te filmovi, to pa kao Don i to. I one su to tako pušili tom puse po kafiću, po kafićima Kajle. Oni su to verovatno presnimili od njega i tako se ponašali. Ujutru kada sam pio kafu i snimim ja jednog inspektora, sedi sa njima. Tada sam povezao da je taj inspektor radi u SUP Rakovicu. Ja sam ga znao, igrao sam fudbal za SUP Rakovicu na turnirima. Znao sam inspektora Ilića, znao sam tog Marinkovića, znao sam sve inspektore. Ilić dolazi meni i kaže, samo s njima nemoj da se igraš. Znači da je znao priču da oni su već mene počeli da raketiraju. Sledeće dešavanje je bilo, možda posle nekih desetak dana, dolaze meni gospoda na stan, on će biti zadužen za tebe, za tvoje kretanje i tako. Ja kažem, šta će biti zadužen? Pustite me da živim na miru, da zidem i tako dalje. Ali oni su umeđu vremenu non stop išli na gradilište. Konstantno su išli na gradilište, obilazili gradilište, kao da je njihovo. Pita mene majstor ovaj, kaže, Leskovčanin, kaže, šta bre, dolazi ovaj kratko ošišani na gradilište i to. Rekao, ma pusti ih, oni ljudi hoće da kupe stanove i tako dalje. Ja nisam smeo nikome da kažem, jer oni su držali kanđ, znači oni su držali sve tu u mom okruženju. Čak su znali gde mi je otac radi, gde mi majka radi, gde mi sestra radi. Saznali su da mi je zet inspektor i tako dalje. Kakav inspektor?
U 29. novembra. Pa nije Zet mogao da ti pomogne? Pa, ispostavilo se da nije. Da nije, verovatno i on bio u strahu i to od njih. Kasnije sam ja saznao da su oni vršili pritisak i kako na porodicu, tako i na njih, na njega. Očigledno nije. Znači, u zemlji Srbije mafija jača od policije? Jača. Jača i od policije, mafija u policiji i u pravosuđu. Zato što su oni imali su pipke suda. Oni su dolazili često kod mene u stan, dobio sam batine. Prvi put Bogdanović Dalibor je došao kod mene kao, pošto je, ja sam non stop bio na nekom putu, te Beograd, Kragujevac, Požarevac, non stop sam putovao i tako dalje. I on je mene pozvao i rekao za 20 minuta da se nađeš u Beogradu. Ja sam bio van Beograda, trebalo mi je iz Požareca da dođem nekih 40 minuta malo bržom vožnjom. Vozio sam 200, 210, 220, divljao na autoputu, stižem na Miljakovac, on u mom ulazu, kaže, slušaj me dobro ovako, kasnio si 20 minuta i udari mi sve snage da sam ja od tog udarca udario laktom u fasadnu ciglu i pukla mi je ruka, znači desna ruka koja je totalno iskrivljena. Znači sada, evo, to je to, to je na živo maltene puklo i tad me je šutirao ispred zgrade. Ja sam otišao, naravno, kako se zove, odmah stavili gips i tako dalje. To je bilo novembra meseca 2012. godine, je to bilo. Znači, već je ušlo to u 2012. godinu. Novembra meseca tada sam doživeo prve ozbiljne batine i prvi ozbiljan lom od te strane. Ja sam otišao to prijavio policije Rakovice, da dobijem pretnje telefonom od izvesnog gospodina sa crnogorskim naglasom, da li mi je svetlo upaljeno, da li mi nije upaljeno, u stanu i tako dalje. Policajac je rekao da će on to rešiti, da će on pohapsiti celu grupu. Pričamo o inspektoru Ilić Dejanu. Nakon toga sutradan uveče ja se vraćam, bio sam u gradu, vraćam se kući, parkiram se ispred zgrade, imao sam parking na daljinski. Ilić Dejan se ljubi i pozdravlja sa Stajković Vladimirom. Stajković je bio crvenim BMW-om parkiran. Inspektor, inače Ilić Dejan, je vozio sivog A6 Audija. Parkira Audija. Oni se pozdravljaju, ja sam se parkirao i brzo utrčao u zgradu i onda sam stavio prst na čelo, razmišljam kome više da prijavim. Oni su povezani, gde je dalje? A umeđu vremenu, Duka se meni objašnjava kako je njihov najbolji prijatelj, tadašnji državni sekretar. Ja te ljude nisam znao po tim nadincima i po tim imenom i prezimom. Sad uđem na internet, vidim da je on državni sekretar, vidim da je ovaj neki direktor u BIA, vidim da je već saradio o ozbiljnoj grupi. Kreću tu pritisci da se ponovo donese 30.000 eura. Ja šta ću sprem 30.000 eura, ali malo zatežen situaciju ne nosim odmah. Decembra meseca 2012. godine meni zvone na vratu uveč u 10 sati Boža Bilder. To je gospodin koji je pucao na Dragišu Binića, mog bivšeg direktora. Pucao u Višničkoj banji pa je za to bio 7 godina u zatvoru. Stajković Vladimir i Duško Bogdanović dolaze mi na vrata stana i ja naravno kad ih vidim otvaram, već sam u strahu ogromnom, već sam u nekoj, kako se zove, paranoji da se šta će se desiti da ne odu kod familije, da ne odu. Zašto? Zato što svi su oni bili uplašeni. Moja porodica, što kažu iz radničke porodice, potičem, tako da nisam imao nikakvih problema da bi ušao neki problem sa njima. Oni dolaze u stan i meni Dušan Bogdanović kaže da li si ti spremio 30.000 eura. Stavljam im u mat poziciju, ja u sefu imam mnogo više para. Ako otvorim ispred njega da mu dam ti 30.000 eura da ne dobijem batine, vidjet će ostatak novca, uzet će sve. Ja kažem, spremio jesam, sutra preko ću vam doneti novac, znači ja se nadam da će to više da prestane. I Boža Bilder, u tom momentu obilazi moj stan, ja sam sredio stan, sam bio džakuzi u dnevnoj sobi, tako dalje, on obilazi moj stan i dolazi i kaže, dođi sad ovamo, otvara jedan tabure, a tu su bile sveće da sam ja, ako kad dođe neka devojka, devojku, već iznenađivao ono svećama i to upališ i to. I on uzme sve te sveće, popali, spusti mi, kako se zove, na parket i kaže, evo ovako sad ćeš da gaziš po ovim svećama. Ja rekao, ba daj, znaš, rekao, na nikakav problem nije, doneću sutra pare. Kaže, ne, ne, sad ćeš ti lepo da gaziš po ovim svećama. Izujem se ja lepo. Prvo sam dobio jedno dva šamara, neverovatna, i naterao mene da gazim po tim svećama. Upaljen? Upaljen svećama, meni su tabani bili, znači, skroz izgoreli. Ja opet kažem, ovo sve što pričam, ja mislim da nije bilo ni u zemunskom klanu. Ne verujem da je bilo ovako surovo iživljavanje te grupe. I nakon tih sveća, on mene, koliko sam mogo, ja sam pao, on je počeo da me bije i bila je jelka tu novogodišnja, on je tu jelku onako skupio i pokušao je tu jelku
da mi gurne u anus. Pokušao je. Znači, on je krenuo, uzeo je tu jelku, kao Stajkoviću da me drži, pošto sam se ja non stop vrišto i to. Međutim, u tom momentu ja sam toliko jako vrisnuo da Duka, da li valjda su tu, da li mu je proradio živac. Udario me sve snage pesticom, ja mislim da mi je polomio sve. Oni su mene tako ostavili, ja sam ležao, izašli su iz stana, ja samo uspio da dođem da zaključam vrata. Tresao sam se, šta dalje? Sutra u dogovoreno vreme da si doneo novac. Zove familija, zove majka, zovu svi živi, šta radiš, kako si, da svratimo malo, da te vidimo, bare koji ok, nešto sam bolestan. A što ste njih pusti uopšte u stan? Pa ne smem, oni vide meni svetlo da gori i oni, ako ih ne pustim, ja tek dobijam batine. Ja sam u tolikom strahu od njih bio da kada sam krenuo marta meseca pre svog tog dešavanja, sada da malo sam bio otišao prebrzo, za Pariz krećem da gledam utakmicu Paris Saint-Germain-Bordeaux. Krećem sa devojkom i ujedno da je zaprosim na Eiffelovoj guli, tornju. Krećem sa njom i u avionu Dukin brat sedi. Sa drugarom sedi, koliko su oni išli daleko, da su išli da me prate do Pariza. Do Pariza? Da. U avionu, znači, opet sve što pričam imenom i prezimenom, sve postoje dokazi, sve to ima negde zabeleženo, datum kad sam poleteo, kad sam uzleteo, sve to stoji. Znači, te karte su čekirane pa čekirane. Ja ih nisam vidio kad sam se čekirao. Ja sam ušao i u avionu bili su ovako možda dva sedišta ispod. Kad sam pogledao, ja sam se sledio. Ko je bio? Bio je brat od Bogdanovića. Nije rođeni brat, nego brat od, ne znam, bliži brat mu je bio. Stalno se viđao sa njim. Petar se zvao, Peco, tako su ga zvali. On je bio i ja sad samo u devojku gledam, sedeli smo zajedno, mi sad pričamo, ja non stop pogledamo, on se okreće non stop onako preko ramena i odmerava me. Ja razmišljam šta dalje. Idem, znači, da gledam utakmicu, idem da izvršim. Već je to zakazano tamo sve, da se ta prosim da obavi na vrhu i tako dalje. Međutim, oni su meni samo poslali poruku kad sam sletao. Mene su zvali mali. Budi dobar, mali, znamo sve. Već je psihički sam bio dosta puko. Tortura je krenula. To je bio mart 2012. godine za moj rođendan, 25. marta. Ja sam otišao za Pariz, vratio se, rekao, ljudi, šta ja treba vama da dam da vi mene pustite na miru? Kaže, ti ćeš nama morati ceo život da daješ novac. Ti ne znaš ko stoji za nas i ko smo mi. Oni su toliki strah ulili u mene, znači da je to bilo neverovatno. Potom, nakon toga, ide lomljenje ruke, posle toga idu sveće, ja im ujutru odnosim 20.000 eura plus 10. Znači, bile su tako i on je kao, jel ovo ti nas nameštaš? Ako ne nameštam, nego nisam, mogu da vam ubacim. On kao, dobro, ovo ono. I tog dana on pusti, dva dobermana su bila, ja sam malo krenuo i kako sam se okrenuo, on je nešto rekao, lupio rukom i oni dobermani su krenuli. Ja se zatrčao i pošto oni imaju njihova kuća, ima zidine, 2 metra skoro, pošto su iz peći svi, pa što ja kažem, šiptarske ograde, uhvatio sam se kako sam trčao i ne mogu sad nogama dole i oni ovako vraća se doberman i onako i na zid. Sad ja u tom momentu sam mislio da će da me rastrgnu. Ono i verovatno da su hteli, stigli bi me. Mislim da je on dao neki pravi znak u pravom momentu i to. Ja sam preskočio tu ogradu, seo u auto i otišao. U svom tom međuvremenu oni su meni oteli Audi A6, A6, S6, Tiguan Sport. Tiguan Sport je posebna priča gde je umešan, gde su prevarili američkog državljanina. To ćemo sad da objasnimo sve. Tiguana, Kangoo, pick-upa, Audi A4, Audi A3, sive boje koje sam ja verenici uzao, bio tadašnjoj za poklon za rođendan i to. Sve su to oni meni otimali u tom nekom periodu i maltretirali. Najsurovije maltretiranje je bilo u decembru, pred novu godinu, 2012. godine. 2013. aprila meseca su oni pohapšeni. Već kreće to, znači, početak januara 2013. godine, hladno je bilo, oni ponovo meni dolaze njima i najbezbednije je bilo što se tiče maltretiranja da mi dođu na stan. Znaju, živim sam, znali su tačno kako funkcionišem, kad stignem sa posla, kad... Ja inače, to je ostalo od fudbala, ranije ležem. Znači, oko 10 legnem, 11, ujutru sam već u 6:30 gradilišta, obilazim, doručak, majdan i tako dalje. To je neko moje funkcionisanje bilo. Oni su imali... Svaki moj korak su znali. Ali kako? To tek sad sledi, znači, interesantan podatak da kada sam pobegao iz zemlje, su znali svaki moj korak. Januara 2013. godine, oni meni dolaze uveče, bilo je 10:30, sećam se, na kameri vidim,
smeju se i gledaju kameru ispred stana. Kuca, kuca, viče, otvori, otvori. Meni je auto dole, oni znaju da sam ja u stanu. Ja otvaram stan, oni ulaze. Meni Stajković kaže, jeli bre ti, gde se ti non stop šetaš, nema te uopšte po kraju. Ja kažem, pa reko tu sam, non stop sam negde. Pa kao počasi da nas izbegavaš. I udari mi šamar. Ja sednem na trosed i on kaže, sedi sada ovde i kaže, Boži, vidi da li ima nekog. Taj Boža bilder je stalno išao sa njima. Taj nabildovan, jedan jak je, odvaljen od brega. Kaže, upali peglu u vrelu. Ja sedo i već mi uhvatio strah, znajući šta sam prethodno preživio, šta sam uradio. I Boža bilder uzme i upali tu vrelu peglu. Znači, nađe peglu tamo, upali. Ja sedo na trosedu i on je ovako iza išao i kaže, kako se zove, ajde, ajde, uhvati ga čvrsto. Rekao, daj šta, rekao, daću vam sve što hoćete. Baš sam bio onako u šoku, što kažu. I u tom momentu sam počeo čak i da plačem. Znači, to je scena neverovatna. Evo, meni su sad ruke mokre. I ja sam samo se nagao i on me uhvatio i digao majicu i naslonio mi vrelu peglu na leđi. To je možda trajalo 2-3 sekunde, koliko možda traje. Ja sam toliko vrisnuo da sam pao i mene Boža bilder počeo da šutira. I kao ima da doneseš novac kad ti gazde kažu. Već je imao instrukcije šta treba da radi. Od Bogdanovića, od Stajkovića, od Dalibora Bogdanovića. To je ta grupa znači, koju oni čine. Ja sam pao dole, rekao daću vam sve. Držao sam ruke, znači legao sam dole i oni su izašli iz stana, otišli. Ja sam stavno ogledalo, pogledao, vidio sam, znači to je bilo katastrofa, opekotina. Išao sam privatno, doktor Istić odmah u tu noć, da stavim i nisam više znao šta i kako i već sam počeo da izbegavam uopšte Beograd. Znači, non stop sam bio na nekom putu po 3-4-5 dana. Ja sam im sutradan doneo novac, znači tih poslednjih 20.000 eura sam im doneo i rekao sam, ja više nemam, vi me ubite. I Bogdanović je rekao, imaš ti mnogo više. Oni su imali nekog insajdera, ja još uvek ne znam ko je to. Imali su insajdera u mojoj blizini, da ja imam novca, kad su, na primjer, ja prodam stan i uplata legne na račun, oni su znali kada uplata leže. Banka Inteza, idi podigni toliko, ti je leglo, toliko podigni, donesi nam. Ja odem, podignem, donesem. Januar, februar, već počinjem da izbegavam kompletnu situaciju i da razmišljam šta ću da radim. Bogdanović me zove, 12. marta me zove, dođi da se dogovorimo još nešto i rešavamo situaciju. Oni su već preuzeli gradilište, već su ubacili Proactive Security, se zove agencija, ubacili su svoje ljude u zgradu. Koliko su ti stanova dotle oteli? Oni do tada su oteli dva stana, do tog 14. marta. Dva stana su oteli, vozila sva, znači 9 vozila koje sam nabrojao, i nekih možda 60.000 eura. Po 20, po 10, po 30 kad je bilo. Da ne pričam, letovanje hotel Mona, zimovanje hotel Mona na Zlatiboru, sve na račun firme moje. Čekaj, ti njima plaćaš letovanje na zimovanje? Ne, oni odu na letovanje, na zimovanje, ja sve na fakturu Filip Granje. Međutim, oni su pravili greške jer mora da se prijavi na recepciji. Pa to su sad sve dokazi koje postoje za to sve. Ja to ne bih mogu da dokažem. Da kažem, bio je Bogdanović sa tim i tim u hotel Moni na Zlatiboru za dan zaljubljenih. Ali tu se pojavljivo jedan čovjek iz Senke, Boban Lukić, koji radi i zida. Ja sam posle, poslednji novac kada sam odneo, to je bilo kafe Konjarnik. Kafe Konjarnik na Konjarniku. Tu kad sam odneo novac, sedeo jedan gospodin onako puniji, plav, žut, što ja kažem, je sedeo i ja sam u tom momentu spustio novac, on kao sedi, ajde, platiš ovu kafu, tako dalje. Ja sam platio, sedeo, čuto, evo vidiš, mi sedimo tu, pričamo, joj čovjek sedeo, samo čutao, ja sam spustio 20.000 eura na kovertu, na 100, to je poslednjih tih 21 i otišao. I već mi je posle bilo jasno da u stvari oni stvarno imaju uigranu ekipu u MUP-u, da im stvarno ništa ne mogu, da ja odem negde da prijavim dalje, zbog toga ja sam se držao neko stojanje da ne smem da prijavim. To se dešava, znači sve februar, mart, oni idu, u februar mesecu je dan zaljubljenih, idu hotel Mona, ja plaćam, keš više nisam davao, ali sam ja malo izgubio iz Beograda. Malo sam se izgubio, krio sam se malo. Gde si krio? Ode malo za Požarevac, ode malo za Kragujevac, ode malo, što kažu, svaki dan sam imao drugu lokaciju. Ode malo do Novog Sada, po hotelima sam spavao. Kad stignem u Beograd, stignem uveče kasno, pogasim svetla, auto ostavim
kod takozvane terobne kuće da oni ne vide, ali oni uveče prođu pa vide da li mi je auto na parkingu ili nije. Čitava ta agonija traje. U martu mesecu mene zove Dušan Bogdanović i Stajković, kažu mi moramo da se vidimo, moramo da popričamo. Ja kažem, ok, dolazim, misleći da će možda da kažu to je to. Kaže, mi smo tvog arhitekte, promenili smo projekat. Zgrada je skoro završena. Ja, znači, gubim svaki kontakt sa zgradom. 14. marta da se pojavi u sudu da samo one naše ugovore prepravimo brojeve stanova. On priča sve crnogorski. U stvari, posle kad sam saznao, oni su svi iz Peći. To je kosovski klan. Ja dolazim 14. marta u sud na Novi Beograd, prvi osnovni sud. Ulazim unutra, stoji ovako ugovori, priznanice i potvrde o uvođenju posed. Potvrde ili kako se to već zove. Da ti njima sve poklanjaš. Da ja njima sve to prepišem, kao da sam im prodao. Stoje Stajković Vladimir, Bogdanović Dušan i otac Bogdanovića Zoran Bogdanović. Stoje tu pored, kaže, potpisuj ovo. Kažem, pa ček, kako? Potpisuj ovo. Ja potpisujem one ugovore, ja sam tek posle vidio da je tu 21 stan u pitanju. Znači, 21 stan su oni meni uzeli, ali to su bile sve na različite osobe, koje naravno nisu bile prisutne. Kada sam stao ispred overavatelja, otvorio sam onu knjigu, to jest on mi je otvorio, kao evo potpišite ovde i pogledao me čovjek koji me poznaje. Ja često sam dolazio tamo, naravno. Ja kada sam overavao ugovore, to je bilo jedan do dva ugovora dnevno. Naravno, u mesečno jedan stan prodaš, ne možda prodaš svaki dan po stan. I uvek sam donesem čokoladu, donesem neku Coca-Colu, nešto da se normalno službenici osveže. Ja njega ovako pogledam i očima malo i mene Bogdanović držao tu pištolj, to je Stajković. I on, a kako je pištolj uspeo da uđe u sud? Prvo je to pitanje. Po dva, toliko ljudi, to je bilo dva popodne. On je ovako tu držao i ovako mi je gurao. Ja sam kako se stavio, okrenem se, ok, znaš sve, i on kaže samo ćutiš i potpisuješ. Ja očima ovom vratu i on me pogleda kao, gde si Johnny, kako si? Ja kažem, ba evo, nije loše. I očima kad se mi on kaže, pa šta, i ovako, pa šta? Ja rekao, ma nešto mi nije dobro. To je, cela ta agonija traje. Ja potpisujem onu knjigu, 21 stan, 21 priznanicu, da su oni mene isplatili i 21 potvrda uvođu, znači da sam ih kao uveo u posed, pritom da zgrada nije završena kompletno, da neki advokat njihov je to pravio, da ti ugovori nemaju veze sa mojim ugovorima, forma ugovora. Ja sam to sve potpisao, izašao sam iz suda, poslali su me da, rekli su samo gubi se. Otišao sam, oni su valjda ostali sa tim ljudima, šta su posle dešavalo, potpisivali. Sve bi ja to oprostio, i 21 stan, i vozila, i batine, i novac, sve bi to oprostio da su stali, da se to tu završilo. Oprostio. Vidim, nemam gde, policija ne reaguje, povezani sa policijom, pominju se ljudi tu, pritom sam ja nekom svojom posle istragom saznao da je profesor izvesni isto iz tog kraja, profesor matematike, preživio još veću agoniju nego što sam ja. Šta se njemu desilo? On je imao plac na kom su zidali izvesni Zvonko Anđelković, bivši vozač predsednika Borisa Tadića, bivšeg predsednika Borisa Tadića, Šutanovca i Snežane Malović. On je bio vozač njihov lični. On je inače pripadnik Kobri. On je zidao tu zgrade sa svojim kumom Veliborom Petrovićem. Oni su zidali tu zgrade i kao svaki investitor ti trebaš da daš vlasniku placa ili novac ili određenu kvadraturu koju se dogovorite. Oni nisu dali određenu kvadraturu gospodinu profesoru. I pozvali su ga da dođe jedan dan kod restorana Čačanin, na Miljakovcu poznat restoran Čačanin. Tu su ga ubacili u gepek u vozilo Phaeton marke i tu su bila još dva, tri službena vozila, Audi A8, Audi A6 i to. Odveli su ga u Topčiderskoj šumu, gospodin Zvonko Anđelković ga je dao mu jašo, bacio i rekao kopaj raku sam sebi. Kad nećeš da sarađuješ, imaš da kopaš sebi raku, ubit ćemo te ovde. Či čovjek je počeo da kopa raku, kopao je raku nekih 2-3 sata, oni su ga tukli jašovima, vezali, skinuli su ga gole i pre toga su mu dali jedan papir da potpiše, to je verovatno taj papir da se on odriče svojih stanova. On je taj papir uzeo i nije se potpisao na liniji lepo.
I oni su zgužili taj papir i stavili su mu usta da proguta. On je proguto taj papir, vezali su ga golog za drvo i iznad glave su mu pucali heklerom. Tukli su ga, maltretirali su ga najstrašnije. Znači, meni su stavljali vrelu peglu, njega su terali da kopa raku. Nakon toga odveli su ga u stan u Mirjevu, to je stan Velibora Petrovića, tog što je zidao zgrade, on je i tu imao neki stan, odveli su ga i njih 15-ak je bilo u toj prostoriji. Došao je sudski overavatelj, ili overitelj, kako već, došao je, Slavojka Paralica, gospođa, otvorila tu knjigu, da on to potpiše u stanu, od čega nije u sudu. On je došao i rekao, ja sam otac. U tom momentu osetio jak udarac, čovjek je pao, oni su počeli da ga biju, nju su izveli iz tog stana. Nakon nekih sat vremena, kad se on osvestio i to sve, ona je ponovo ušla, otvorila tu, on je potpisao to što je trebao da potpiše, ona, gospođa, otišla, njega su bacili u auto i bacili su ga u neki kanal kod Kaluđerice. On je zaustavio neki taksi, onako izubijan, sve, otišao u urgentni centar, otišao u policiju, prijavio je otmicu, prijavio kidnapovanje, prijavio batine, prijavio sve to u 29. novembar. Inspektori drugog odeljenja su ga slikali, znači tako izlomljenog, tako prebijenog, tako otetog, kako već, i on je čovjek otišao kući. Od tog dana i njemu nastaje pakao kao i meni sad. Šta mu se dešava? Konstantno pretnje. Mene su optužili da sam bacio bombu porodici Bogdanović septembra 2013. godine, a njemu su 2012. godine u automobil podmetnuli 2,5 kilograma droge. Profesoru jednom gospodinu koji je profesor matematike, podmetnuli su mu to. Igrom slučaja, na to se dešava na teritoriji Rakovice, a dolaze da ga hapse inspektori Čukarice. Dolazi interventna jedinica, otvaraju auto, spektakularno hapšenje profesora i tako dalje. Međutim, izgleda da u toj svoji nameri ih osujetio tužioc koji je primetio da nešto nije u redu, pa nije dala zadržavanje profesora, pa je tražila DNK i šta već. I evo, još uvek se sude oko tog predmeta. I sude se i u toku suđenja, kao i kod mene, vezano za tu otmicu. Međutim, ta otmica je već u fioci 4 godine. Šta se tebi dešava? Nakon tog prepisivanja tih stanova, ja odlučujem da ako me još jednom pozovu, da ću to sve da prijavim. Kako? Ne znam. Da moram to da stanem na put tome. Za moj rođendan 25. marta 2013. godine pozivao me Stajković Vladimir i kaže 20.000 eura ćeš da spremiš 1. aprila i da mi doneseš. Ja sam bio u Požarevcu, kod tadašnje verenice. Niko ne zna za cijelu situaciju. Ja odlučujem da 1. aprila pobegnem iz zemlje. Ujutru, 6:30 let za Rim. Ja njima kažem, naravno, doneću vam, nemate problema. On mene zove 30. uveče, ja si spremio novac, kako da ne, sve ću ja to vama doneti. Samo da ne primete da ću ja da pobegnem iz zemlje. Ja 30. bežem iz zemlje, to jest 1. aprila ujutru, naprilili 2013. godine, bežim iz zemlje za Rim, uzimam let Beograd-Rim, Rim-Milano. Ne bi li im kao zavarao trag? Međutim, u celoj toj priči oni su imali kuma Duška Bogdanovića, radi se o pripadniku žandarmerije, ko radi u KOB-u, u obaveštenoj službi žandarmerije, i malo je, on ima veći pristup tim elementima za praćenje i to nego što bilo ko drugi može da ima. Ja sam pobegao iz zemlje za Milano, u Milano sam odsuo u jednom hotelu gde sam stupio u kontakt sa mojima porukama, sa majkom, i ona mi je rekla, sine, oni znaju da si ti u Milano. Krenem kako, zvali su tatu da dođe na razgovor sa njima. Otac moj odlazi kod Dušana Bogdanovića, to jest Dušan Bogdanović dolazi kod njega na posao, da je otac radi, i otac moj pitao šta se dešava, zbog čega moj sin vama daje novac, on je već načuo priču kad sam ja pobegao, napisao sam u poruci i on je, kako se zove, samo rekao, tvoj sin meni treba da spremi 250.000 eura. Da se je pitao, ok, zbog čega treba da spremi? Dajte mi neki papir da je on vama šta dužan, šta je. Kaže, ne, dok je živ, vaš sin nama mora da daje novac. Oni su toliko osilili, valjda su uvidjeli da ja nisam
dalje išao da prijavljam u 29. novembar, ali da je već da sam video da su predstavili da su mnogo moćni. Moj otac je rekao samo, to ćete vi onda videti sa njim. On je rekao, tako, tako je, izašli su napolje i tu noć, znači oko 8 sati, meni majka šalje poruku, sine, oni znaju da si u Milanu, vidi šta i kako, šta ćeš i kako ćeš. Tu noć, oni u Maričkoj ulici pale automobil mog oca, Fiat Punto. Pale, znači upalili su ga, zapalili, eksplodirao i moj otac prijavljuje, to su u Porakovici, izlaze ljudi, vrše uviđaj i on kaže, da li ja mogu da znam kako je zapaljen automobil, ali bila naprava, šta je, kao, ništa se vi ne sekirajte, radimo mi to sve. Međutim, to je ta famozna Rakovica. Kome god da se gore šta prijavilo, to je išlo kod inspektora, sve kod njega se to završavalo. On je bio glavni inspektor te, međutim, on uzme to, sklone taj predmet od paljevine automobila, Virijević, Ardenka, o meni i tako dalje, sve te prijave kod njega u Fioci završavale. I ja sam tu noć, šta ću, ujutru ustajem, zovem Jolly Travel, ili Travel House, da se ispravim, zovem da rezervišem kartu nekako, da odem dalje. Ne znam gde ću. Rezervišem kartu za Istanbul. Iz Milana bežim za Istanbul, na aerodromu još čekam, majka mi šalje poruku, sine, znaju da si u Istanbulu. A ne zna ni ona gde sam ja, ja se više nikom ne javljam i menjam kartice. I ja bacim tu karticu i sa govornice pozovem sa aerodroma i kažem, ok, čućemo se. Iz Istanbula vatam let za Prištinu. Tamo se snalazim, gospodin neki čeka tamo, taksista, šta je već dogovorio se sa njim, za koliko para da me već prebaci u severni taj deo srpski, deo Kosovske Mitrovice. On me prevozi u Kosovsku Mitrovicu i ja odlazim kod ujaka u Kosovsku Mitrovicu, mesto Zvečan, krijem se kod njega, naravno ne izlazim iz kuće, niko ne zna, samo zna majka, sve ušifrovano se priča, kako je Nikola, gde se čujete sa njima, ja tu i tako dalje, ona je pretpostavila da jesam. Da bi oni posle nekih dva dana poslali poruku, da li su oni po pasošu mene locirali, kako već po onom čipu, da bi oni poslali poruku majici moj, vaš sin je trenutno na Kosovu. U Kosovskoj Mitrovici i u Zvečanu. Ona je samo poslala poruku, sine, beži, znaju gde si. Ja sam u tom momentu samo uzeo te stvari, osnovne što sam imao, bili su svi u toj dnevnoj sobi, uzeo te osnovne stvari i seo u kombi i otišao za Vrnjačku Banju. U Vrnjačkoj Banji dan, dva, agonije prave. Vrtim telefone, zovem koga znam, koga umem, moje bliske prijatelje. Imao sam neki, što kažu, kredibilitet kod ljudi određenih, opet fudbaler, bavio se gradnjom, imaš prijateljstva. Svi su okrenuli leđa. Ima određene ljude koje nisam teo da pozovem, da ne uvlačim u sve to. I preko jednog prijatelja ja dođem do jednog telefona. Kaže, javi se ovom čoveku, on će ti pomoći. To je inspektor od 29. novembra, on će ti, ja se krio u hotelu Kralj. Ja uveče ne verujem više nikom. Ja pozovem, aj ne znam šta ću, pozovem taj telefon. Kaže, da, rekao, dobio sam broj telefona, važno da kontaktiram. Kaže, dobro, slušam i ja pričam. Imao sam agoniju 3 godine, nikom nisam, niko ne znao cele familije šta sam preživeo. Pravi pakao, uzeli su mi to, sve imam dokumentovano, sve imam dokaze za sve to, za batine, za torture, sve to, molim vas, pomozite mi. On kaže meni ovako, evo ja ti sad obećavam, moraš da mi ispričaš sve detaljno. Obećavam ti da ću ti pomoći, radim pošteno za svoju platu, borim se sa kriminalom, radim svoj posao, pomoći ću ti, ali moraš mi reći pravu istinu. Jesi ikada nešto sa njima radio? Rekao, ne. I ta se prvi put u životu zakunem u svog sestrića. Rekao, nisam radio, Filipa mi mog, nikada ništa sa njima. Znači, samo sam preživao torturu, znači u strahu sam. Kaže, moraš mi verovati. Šta je to presudilo u meni da ja njemu kažem gde sam? To radi se u inspektoru Miljanu Grupkoviću. Drugo delenje za otmice, iznude, razbojništva i tako dalje. I Aleksandar Vukobrad, njegov kolega, kog sam kasnije upoznao, koji su stvarno odradili svoj posao kako treba. Ja sam samo rekao, ja se trenutno nalazim u hotelu Kralj. Ako ti mi ne pomogneš, mene će ubiti. Ako ti, hteo sam da mu samo kažem da ako on kaže nekom od njih da će me ubiti, da sam to je to.
celu noć nisam spavao, on mi je samo rekao, nikom ništa ne pričaš, ćutiš, ne zoveš više nikog. Zvaću te. Tad sam on čuo među vremenu sa šefovima, načelnicima, ne znam. Mene je kontaktirao posle izvestnog vremena i rekao, u ponedeljak ujutru, to je bilo subota noć, ćeš doći u 29. novembar sa sve koferom, uzmi taksi, nemoj da dolaziš autobusom, nikom ništa ne pričaš. Cijela nedelja ne čujem sa nisakim, gasim telefon, ponedeljak ujutru u 5 sati sam krenuo iz Vrnjačke Banje, dolazim u 29. novembar, ulazim u njegovu kancelariju, dalje ne verujem nikome, on sedi Aleksandar Vukobrad, pričamo, ulazi jedan gospodin tu iz SUK-a, službe unutrašnje kontrole. Sam ja već rekao da sam ja to prijavio Rakovici, da ko je umešan i tako dalje. On kaže, polako, rešit ćemo, moraš nam verovati. I sve to ja kažem, rekao, ja znam da i ovde ima krtica ko što ima svud, već sam video šta je, oni u glavi već imam, hvalili se državnim sekretarom, tako dalje. Ne smijem da pričam to da neko otkrije, aha. Ja kažem, ubiće me. Ja sam bio toliko, meni anegdota je bila, Roze Kofer mi je bio, kako se zove, sa mnom, koji sam uzeo na aerodromu i jedan od tih inspektora iz unutrašnje kontrole je rekao, Crnogorac, viđi mu Roze Kofer. To je bila anegdota. Viđi mu Roze Kofer. Ja sam u njega onako pogledao u strahu, rekao, šta ću, nemam drugi. I u tom momentu oni mene vode kod načelnika Srećka Dubljevića, drugog odeljenja, i Kize, tako se zvao čovjek, i kaže, mi ćemo ti moći polako, moraš da nam ispričaš i sve to. Ja kažem, vi ako uvadite dokaze pre hapšenja, ako radite nešto, provalit će. Oni su svud imali ljude, i u sudstvu, i u policiji, svud su imali, u zdravstvu, kad sam ja išao da vadim, u domu zdravlja Ristić, znali su kad sam radio EKG, znali su, sve su znali. Ja odlazim u tu kancelariju, on me prima i ja im sve do detalja objašnjam situacije, sve to. Prima me Gordan, šef otmice i to, i Boško, taj isto, on je šef neki, i kažu, mi ćemo tebi pomoći, bili su tu neki inspektori, uzeli su službenu belešku od mene, kaže, ti, dečko, mora da se skloniš, da se sakriješ negde, ja kažem, nemam gde, nemam kud. U Požarevcu, hotel Inn, tu sam se sakrio, nisam izlazio iz sobe 7 dana, tamo sam restoran, soba, bili su prijatelji tu, neki koji su mi pomagali, onako da oture mi šta treba i to sve, uplate dopunu i tako dalje, da bi me pozvali da ja dođem u 29. novembar. Oni su umeđu vremenu pozvali moju verenicu i rekli, ko je Miljan u Nikolinom životu? A Miljan je inspektor koji sam se prvim čuo i koji je vodio celu tu akciju. Ja sam samo to saznao i okrenuo sam, rekao sam, znaju za celu akciju, onako u strahu, rekli su mi ko je Miljan. Kaže, dobro, dođi odmah ujutru 29. novembar. Ja ujutru uzimam taksi, odlazim u 29. novembar i pričam celu tu priču. Međutim, inspektori pojedini tu kao, pa, to je možda si ti izmislio, možda ovo. Ja kažem, okej, vi pozovite koga su oni okrenuli, imate razgovore, imate sve snimljene, verovatno, pa vidite. Kaže, ajde ti da okreneš Bogdanovića i da kažeš da ćeš ti novac doneti u sredu. Pričaj malo sa njim iz kancelarije. Ja okrećem telefon, oni tu svi. Dalibor kaže, jebote, što bežiš, šta se dešava, desi, kako si. Svi su ljuti mnogo na tebe i to. Ja kažem, rekao, pa šta znam, nisam imao novca, bežao sam i to. Sad kad sam skupio, došao sam da vidim kad treba to da vam donesem. Imam do 20.000 evra ću skupiti u dan, dva, ali može u sredu da se mi vidimo. Kaže, može. Ja kažem, pozvaću se u sredu ujutru da se dogovorimo gde ćemo se vidjeti. Ja ga pozivam, odlazim tu noć, dva dana nema spavanja, sreda ujutru dolazim za Beograd, čekaju me pomenuti inspektori Miljan i Aca. Kažu, danas će to da bude, budi jak, moraš da budeš jak, ne smeš da sad poklekneš, kad si toliko izdržao, moraš i sad, pohapsit ćemo bagru i kriminalce. Eto, u njih sam verovao i dan danas verujem, znači ljudi koji stvarno časno i pošteno rade svoj deo posla. Ulazim u 29. novembar, tu se već sprema akcija, hapšenje, izlaze svi, ulaze iz kancelarije, tako dalje, ja ne znam za sebe. Kaže, pozovi ga i dogovori se sa njim da se nađeš u 10 sati u kafiću Maršal na Novom Beogradu. Ja znam taj kafić, znam i ko drži, išao sam u klub taj, u Top Night i tako dalje, i da kažem, ok, okrenem Dalibora Bogdanovića, ja kažem, gde si? On kaže, tu sam, evo, završio trening, znači, citiram, završio sam trening, kaži, gde ćemo da se nađemo? Ja kažem,
kafe maršala gdje odgovara da neki 20 minuta, pola sata, eto koliko mi treba su autobuske stanice da dođem. Ja sad ne pričam normalno da sam u 29. novembru. Odlazimo svi tamo, spremna akcija hapšenja, spremne lokacije, sve, gdje će ostale sve kao da pohapse. Ali ja i dalje ne verujem u sve to. Sedam u kafić, oni meni objašnjavaju kako treba da sednem. U tom momentu ulazi Mladen Mijatović. Meni su se noge ocekle kad sam njega vidio. On čovjek ulazi, prolazi pored, ništa. Ja se ocekao jer sam znao da će vjerojatno da bude snimljeno. Ja se ocekao da ga ne vidi Bogdanović kad uđe. Šta je meni sumnjivo bilo da su oni možda i znali. Bogdanović ne parkira kola. On je volao kolima da uđe u baštu svaku. Da svi vide da on vozi A6 Audi. On ulazi u kafić, pozdravlja se sa mnom, seda preko puta mene i kaže, gde si, šta si? Meni inspektor je dao zadatak da ja mnogo ne pričam 2-3 minuta i da u tom momentu ustanem i da iz džepa izvadim plavu kovertu gde je pisalo 20.000, prekrženo 13.000. Kao da kaže, evo 13.000 eura i da mu daš. U tom momentu, znači, mi smo 2-3 minuta porazgovarali, ja sam ustao i kako sam krenuo da se namestim, on kaže meni, samo da znaš, Duka je mnogo ljut na tebe što si sve prijavio policiji. U tom momentu tajac, ja sam, svi inspektori sede u kafiću, ja sam, bila je flašica vode, tu pored mene Aqua Viva kafa, ja ustajem u tom momentu, vadim 20.000 evra, ja kažem, evo, zbog čega ja tebi, dokle ću više tebi ovaj novac zadajem, da bi čuli svi normalno. I on kaže, dok si živ, uzimo ono iz 20.000 evra, pritom spušta, pa on tu meni vraća da mu ja napišem 8+5. Da li on primetio da je policija tu ili šta već? Ja mu ponovo vraćam kovertu, on uzima, spušta pored sebe i u tom momentu ustaju inspektori, hapse ga, snimanje tu sve. Ja sam se u tom momentu, meni se slošilo, pa sam se u kolima posebno svestio. Izlazim ispred i snimim još jedno koje je sa njim bio Kujovića. To je bivši policajac, šta je iz Prištine. Rođeni brat mu je Kujović, zamenik granične, pogranične policije, Nenad Ubanović. I ja kako se zove, vidim njega i ja kažem ovim policajicima, rekao, evo ga ovaj desno je sa njima, on imao naočar onako i gleda su visok i on krenuo ka kolima gde su oni parkirali. I oni za njim stignu ga, uhapse i njega i idemo svi u 29. novembar. Cela grupa je pohapšena po mestima gde su već oni se u tom momentu nalazili, stvarno profesionalno određeno sve. Dolazi tužioc, saslušava njih, određuje 30 dana, tako dalje. Ja već počinjem polako da imam pritisak pretnje da dobijem. Šta su oni rekli tužiocu? Oni su kasnije, sam ja preko advokata mog saznao, da su oni se branili kako su navodno kao bili u poslu sa mnom. Pa su rekli da su navodno meni dali novac. Pa su, međutim, oni su se malo zeznuli zato što su svih 21 stan istog dana prepisali. Pa sam ja potom zahtevao finansijsku istragu. Da imao s kojim parama su oni mogli da uđu u bilo koji posao i moju trenutnu situaciju i tadašnju situaciju i tako dalje. Bilo potrebe da ja od nekog pozajmljujem novac. Tako da oni su se branili nekim stvarima malo i nelogičnim i malo, kako se zove, da kažem, nepošteni. Pa branili su se kao da su oni navodno bili u poslu, da su meni dali novac, kao da je meni trebao novac, da mi je falio, da smo se mi družili, da sam išao kod njih na slave. Ja pitam, rekao, koja je njihova slava? Kaže, Sveta Petka. Ja kažem, odlično. Meni uvijek na Kosovu slavi Sveta Petku. Sad, hvala Bogu, postoje ti sistemski unosi kad prelaziš na Kosovo, pa imaju, vidite gde sam ja 27. 28. 29. ta 2-3 dana, da li sam bio na Kosovu, da li nisam, ili idem kod ujaka na slavu i da li sam bio kod njih na slavi. Branili su se tim nekim lažima, branili su se da sam ja bio baš ekstra prijatelj sa Bogdanovićima, što je notorna laž. Znači, ja sam samo, kad god sam sa njima morao da budem, to je sve pod prisilom. Znači, zbog tih batina, da ne bi više dobio batina i znajući, u stvari, ko stoji iza te grupe. Interesantan podatak da tog dana, 15. aprila, kada je bilo hapšenje, uhapšena je i taj Boban Lukić. Ali tog Bobana Lukića nigde nije bilo, on je iz policije pušten odmah. Znači, niti je zaveden da je bio u policiji, niti je pretužio sam davao iskaze, njega su uhapsili sa Bogdanovićem u kolima i pustili su ga. Taj Boban Lukić je bio bliski prijatelj, vuku je te konce, zidaju kompleks zgrada na Vračaru, na Zvezdari, Boleć i tako dalje. I verovatno je na nečiju urgenciju on pušten odmah iz policijske stanice. Ostali su dobili pritvor,
svi su bili u pritvoru, neko je bio 3 meseca, 22 dana, neko je bio 6 meseci, Bogdanović i Stajković do godinu dana, ali su svi pušteni i brane se sa slobode. Istraga je, saslušani su svi svedoci od jula meseca, je to bilo saslušavanja, spektakularna, mene su saslušavali. Jer tebi oni prete? Da, da, prete. Kako? Prete preko, pa šalju tako neke ljude koji eto, znaju trenutno gde sam, pa mi kaže čuvaj se crnogorske mafije, čuvaj se novobeogradske mafije, pošalju auto od crnogorskih tablica Audi da 5 dana stoji ispred moje kuće u Meljaku gde su mi roditelji. Mesto gde trenutno živim saznali su u decembru prošle godine. 2013. Iako su u zatvoru. Iako su u zatvoru, u decembru 2013. 1. decembra su mi izboli nože. De? U Požarevcu, ispred zgrade gde sam živeo. Ja sam sišao znači, iz svojeg stana, izašao da popijem kafu u kafić ispred preko puta. Kada sam izašao iz zgrade, vidim u susret ide auto. Znači, vidim onako. Ja sad obraćam pažnju non stop koje vozilo prolazi, koje ne. I pogledam onako, kako sam pogledao, sve strane mi pritrče dva tipa i udari me jedan u glavu, drugi. Ja sam samo stavio ovako ruke i oni su počeli da me udaraju. I u tom momentu sam osetio ubod. Ja kako sam vidio ovako, osjećao sam da je on povukao. I u tom momentu ja sam ovako uradio. Udario sam jednog, udarim drugog i samo sam čuo bežmo, bežmo. I oni su utrčali u auto, ja sam tu pao, došla je policija, saslušala je mene, hitna pomoć i tako dalje. Ja sam dao izjavu da sam imao pretnje, da sam slikao čoveka ispred moje kuće koje je... ja sam sedao na benzinskoj pumpi preko puta i čovek je pokušao da preskoči moju kuću. Su oni non stop pretili da će uzeti mojim roditeljima kuću, da će uzeti sve što imam. Da iako su u zatvoru, imaju svoje ljude. Stajković je rekao, prvog dana kad izađem iz zatvora doću i ubiću i tebe i tvoje. Kaže, ti ne znaš kim si se zakačio. Opet ja kad pogledam njihovu biografiju, svi osuđivani za otmice. Braća Bogdanovići su osuđeni. 2010. su oteli kamiondžiju iz Pančeva. Oteli su ga u Jagodini, maltretirali su ga, tražili su otkup. Pušteni da se brane sa slobode. Dobili su jedan 5 godina, drugi 3,5. Do dana današnjeg nije to pravosnažno rešeno. 4-5 godina koliko je prošlo. Stajković je za pokušaj ubistva, za likvidaciju, ležao godinu dana u pritvoru. Boža Bilder 7 godina. Svi su ležali za neke otmice, za dilovanje droge, za sve to i brane se dan danas. Normalno da ću da shvatim da su hteli da će da me ubiju i to. Posle tog uboda nožem, ja sam preko tužilaštva tražio neku političku zaštitu. Znači, ako mogu da dobijem političku zaštitu, šta već, ubiće me neko. Ubiće me, jer oni znaju da ja mnogo stvari znam. Ja sam slušao, kada sednem u njihovo prisustvo, slušao sam neke stvari. Šta? Konkretno znam i pozivam sve ko gleda ovo da me pozove za 3 likvidacije. Ako jedna likvidacija nije takva, ko što kažem i dostavim dokaze, takva kakva jeste, mogu slobodno mene da strpaju zatvor, sve njih da puste na slobodu. A o čemu se radi? Šta si ti čuo? Vezano za jednog majstora, kako se zove, koji čovjek je tražio svoju dnevnicu i to, pa su oni tu primenili malo silu i to. I... Ubili su? Da. Koga si još ubio? To ću otkriti u policiji, ako me pozovu i tužilaštvu, koga me već sam rekao, iznosio sam u novine da znam mnoge stvari vezano za taj slučaj i to sve. Stvarno se brinem za bezbednost svoju, svoje porodice. Optužili su me da sam im bacio bombu u dvorište, koliko su daleko išli, ka šikaru. Išao sam u policiju, upoznan sam, bio sam jedini osumnjičeni za to. DNK su uzimali, saslušavali su me. Naravno, ničeg se ne stidim, idem u policiju čim me pozovu. Je te neko uzeo u zaštitu? Ne. Nije me uzeo niko u zaštitu. Oni su mene pokušali da prevare, oni su se branili konkretno da sam ja prevario mnoge ljude preprodavajući stanove. Šta se dešava? Od 2008. godine sam ja zidao zgrade. Do 2012. godine niko ne podnosi ni jednu krivičnu niti prekršajnu prijavu protiv Ilijević Nikole. Kada se dešava to hapšenje, svi ljudi sa tih ugovora koje su 14. marta 2013. 21 stan, prepisane. Te osobe podnose po 1, 2 do 3 krivične prijave protiv mene. I kao svedoke navode Bogdanović i Stajković, njihove advokate, šta već. Znači, kako je moguće da niko ne podnosi, sad su oni počeli da podnose 50 lažnih. A isti scenario je primenjen kod profesora, kod još mnogih drugih osoba. Isti scenario. Znači, da smo mi prevaranti, da smo mi prevarili ljude, da smo mi preprodavali stanove. To je vrlo dokazivo. Vrlo dokazivo, i tužilaštvo i policija. Ja sam bio na saslušanju preko 50 puta u policiji. Ja kad počnem da dajem iskaz, oni ljudi, okej, saslušaju, to je to. Vide ljudi šta se dešava.
Znači, ali, očigledno je da neko mnogo jak stoji iza njih. Ali dalje stoji ili ne, ja se nadam da će se to više rasvetiti. Ti nisi jedini koga su oni reketirali? Ne, nisam jedini. Ja sam jedini koji je možda javno izašao imenom i prezimenom i koji će ići javno do kraja da se bori sa njima i sa svim tim kriminalom. Znači, borit ću se koliko bude mogao, dok me ne ubiju. A koga su još u Rakovici? Pa, tog profesora reketirali su izvesnog Boru Amerikanca kog su stavili, oni su tog Boru Amerikanca stavili sad pod svoje. Taj čovjek i dalje je pod njihovim patronatom, da kažem. Čak sam čuo da taj gospodin traži moj broj telefona pre neki dan, ne bi li došao do mene i priča kako sam mu ja napravio mnogo veliki problem. Što? Zato što sam rekao da su mu oduzeli mnogo stanova u Borskoj 92B, da su oduzeli mnogo stanova njemu. Rekao sam ono što je istina i što se da proveriti u sudstvu i sve, ali on ne smije ih prijavi zbog cijele te situacije. Pre neki dan je bačena zolja na kuću Bogdanovića, opet kuću. Navodno, pošto Dušan Bogdanović ima na nogicu i sedi u kući, navodno, on je spavao na spratu sa ženom i decom, pukla je zolja, neko je gađao njihovu kuću. Da li je to njihov neki međusobni obračun? Da li je to... Ali oni su direktno rekli krivac za ovo je Virijević, jer on već... On medijski nas napada i ko stoji iza tih natpisa sve, on pokušuje nas da ubije. Je li neka vlast pokušava da stane na tvoju stranu? Ja se nadam da će ova vlast stati na moju stranu. Bio sam kod ministra pravde i šefa kabineta Dejana Carevića, predočio sam im neke dokaze, idem javno, pričam, samo svim medijima je zabranjeno da pišu o meni. Zašto? Oni znaju da ja znam dosta stvari tu, pa verovatno zbog toga više ne smiju da pišu o meni. I svaki napad koji je bio, čak i stajalo da, kako se zove, devetooptuženi Ljubiša Mitrović, zvani Ljuba BMX, zvani Ljuba Prevarant, zvani Ljuba kako god, pije kafu sa sudijama, ispije i on je ta sprega između kriminala i pravosuđa. Dođe, uzme 2-3 hiljade eura od kriminalca, ode kod sudije, pije kafu sa njima za vreme suđenja, donese 2-3 hiljade evra, ne bi li mu gospodin sudija dozvolio slobodnu posetu, puštanje iz pritvora i tako dalje. Poseduje dve kuće, gde afera je pisala o tome, džipa vozi, čovek njega zovu Bane Petak. Petak znači da uzima ispod 5.000 eura, ne prima nikoga. 5.000 eura da pusti iz pritvora, da šta već. Znači, opet kažem, ja se nadam da će neko stati, da će neko stati više tome. Znači, na put tome. Jel imaš ti i dalje pretnje? Imam i dalje pretnje. Pre neki dan sam dobio poslednju pretnju, posle te zolje sam dobio da će me živog zakopati. U jednom kafiću su pričali inspektor Ilić koji je vraćen na posao. Inspektor Ilić je vraćan na posao, dobio sam pretnju da će me živog zakopati, da kunuo se u dete, pred Zvonkom Anđelkovićem, tim vozačem Šutanovca, Bišemalovićke i Tadića. I niko nikada nije pozvao tog Anđelkovića na informativni razgovor. Čekaj, njemu ništa nije bilo? Niko ništa njemu ne može. On gospodin i dalje verovatno vozi nekog ministra, traži novu žrtvu i tako dalje. On je u stvari posrednik između, predstavlja se lažno, mislim lažno, predstavlja se da je vozač, dođe sa lepim autom, Audijem. Kaže, ja vozim Šutanovca, nećeš imati brige, bolje neko moj da zida nego da te zezne neki prevarant, investitor. Ljudi što i normalno kažu, pa ajde. Ko ti je taj kum, moj kum je taj, potpišu ugovore. E onda on stupa na snagu, predstavlja se, poziva se na Šutanovca, na Malovićku, pozivao se na Šutanovca. Borisa Tadića se pozivao 2-3 puta, ali na Šutanovca se najviše pozivao i na Malovićku. I on je non-stop pričao, znači to su sve njegove priče, da je on, da Malovićka to sve drži u fioci, taj predmet od 4 godine, da moja optužnica, da je 9 uhapšenih, nije otišlo u specijalni sud. Da nije od oktobra mjeseca stala na pravnu snagu. Još uvek moja optužnica. Šta ti misliš, da će pravda u tvojom slučaju pobediti? Pa ja se iskreno nadam. Ja se iskreno nadam. Ja jedino mogu da kažem da neću odustati. Znači da idem do kraja. I ste nešto vratili? Ništa. Automobili stoje u policiji. Stanovi stoje. Stanovi su i dalje ljudi žive u njima, tim kojim su oni prepisali, ali je stavljena zabrana privremena, kako se već kaže to. Tako da se nadam iskreno da to što je pipljivo i što može da se vrati, da će mi vratiti. Iskreno se nadam. Je li baš neko si da se žalio nekom uticajnom da si pokušao da se spasaš?
Ne, ja sam razmišljao svoje vreme kome se žaliti, kome ponuditi novac da to sve prekine, kome šta uraditi. Ja sam bio spreman da dam ogromnu svotu novca samo da izađem iz te agonije. Kome se razmišljao sam, koje, ali opet iz fudbalskog sveta kada izađeš, ti nemaš dodirnih tačaka, ne znaš, nisi bio tu, ne znaš šta se dešava u našoj zemlji. Malo je drugačije nego da sam bio tu svo vreme, onda bi znao možda kom kriminalcu bi trebao da se obratim. Onda nisam znao, a nisam ni smeo, mnogo od njih su imali svoje pipke tu, pošto su oni, obično je ovaj, da se Kosovari drže ovako. A oni su iz peći, držali su se svi, pritom žandarmerija, policija i nisam imao predstavu kome da se obratim da bi mi pomogao. Uvek ima i nad popom pop. A ti, zašto nisi žaljena? Pa evo sad u ovom momentu ne bih znao kome da se žalim, da mi se to isto desi. A koga? Legija, uhapšen, Zemunski klan, uhapšen. Oni su kao važili za to. Međutim, po surovosti, ovi su bili jači u Zemunskom klana. Po tom što se desilo tom profesoru, što se desilo meni. A šta su ljudi rekli ti policajci? Koji su ti? Kako su oni dotle dospeli? Šta si ti saznao njima? Pa ja sam saznao... Ko stoji za njih? Šta je? Da su se tu... ovaj kalili, da su tu sticali te neke ovaj, veze, da su, ovaj, saznao sam da su mojim novcem i novcem, ovaj, jer od mene su uzimali i živ keš, pritom, pored stanova ovaj, i to sve, da su plaćali izvestnim funkcionerima, tim, ovaj, MUP-a i tako dalje, da su tako širili svoje korenje, da su svakog namirivali, podmirivali i mobilnim telefonima, okrenu mene i kažu, ti imaš ovaj, znamo da je kupuješ iPhone telefone. Nek nam čovjek donese odmah 4 bela iPhone telefona, petica, pet, najnoviji, stigne 4 telefona koji košta 3-4 hiljada evra, ja platim, oni uzmu, odnesu nekom uticajnom, nekoj sekretarici uticajnoj i tako dalje. Da li je posle objavljivanja tvoje priče u aferi se tebi neko uticajan javio da mu ispričaš sve šta ti se desi? Ne. Niko mi se nije javio, niko mi se nije obratio. Jedino kog imam u sebe, trenutno to je advokat moj Nebojša Milosavljević i opet smem da kažem tog hrabrog tužioca koji je ušao u koštac sa svim tim stvarima, koji se bori, znači, da to stane sve na pravnu snagu, da se istera pravda do kraja. Su tu konkretni dokazi. Evo ovako, ovo je jedna krivična prijava koju su kriminalci na čelu sa Zvonkom Anđelkovićem, Dušanom Bogdanovićem, podneli 3.6.2012. protiv profesora koji smo pominjali. Oni su se ovde podneli krivičnu prijavu i potpisali su se svi. Međutim, ovde od ovih potpisanih ljudi stoji dodatak da se potpisao i Komadinić Milan. To je vlasnik tog placa gde je profesor, znači od kog je profesor kupio, da je kao taj Komadinić Milan sa ovom grupom sastanku su prisustvovali i prijavu podnose protiv profesora. Međutim, oni nisu znali da je gospodin Komadinić Milan umro 2007. godine. A, to je to, znači gospodin Komadinić je umro 2007. godine, ovde piše u 8.32, a podnao je prijavu 2012. godine 3.6. Znači kako je moguće da pokojnik podnese krivičnu prijavu 2012. godine, a umro je 2007. The fire will burn and never die. Looking through the iris of a brand new life. And so just find me. Šta misliš, da li će tebe likvidirati kad izađeš iz ovog studija? Pa nešto vam kažem, vaša emisija je jako popularna, ali mnogo i rizična. Strada se kad izađeš iz studija. Pa nešto vam kažem, kako mi je suđeno, suđeno. Zašto ti Arkan zabranio da se baviš fudbalom? Njegovi ljudi. Ja sam potpisao Obilić ugovor u tom momentu sa Gomanom Jevrićem iz Pljevalja, u istom momentu u Fudbalskom savezu Beograda. Dogovorili smo uslove. Ja sam sam došao, nisam imao menadžera, ja se sam borim kroz život. Ti si smatrao da Obilić nije fudbalski klub, nego centar mafije. Da. I poslali su me u Solunac Karađorđeva. Šta je to? Pa u to vreme, posle ratnih zbivanja, po završetku rata, ja nisam, to je neki njihov čovek koji je iz tih krajeva i... Nisu znali šta rade s tom? Pa ne, zato što sam u tom momentu bilo mnogo igrača, došlo preko kumova, poznanika, ovoga, onoga, 40 igrača, ono... I normalno... Trebalo je da Obilić bude prvak Srbije i... Normalno da nema Saše Petrovića, Ćatane, nigde. Jesi ti umeo da igraš fudbal? Slabo. Ja sam samo želeo i hteo i voleo.
da igram. A ne znaš da igraš fudbal? Ne, znam da prepoznam dobre igrače. Ja sam bio loš igrač, a sam da znao da prepoznam mnogo jaki igrači. I dan danas ja to radim. Zašto su tebe Obiliću zabranili da se baviš fudbalom? Rekao sam da sam ja sportista, da sam častan čovjek, da sam pošten, da sam korektan, da sam iz provincije, da meni moj karakter ne dozvoljava da ja budem igrač Obilića, jer vi sve ste više osim fudbalskog kluba Obilić. On je meni rekao da nije upoznao čovjeka, da li sam hrabar, da li sam lud, da li imam to što imam. Šta si ti više, hrabar ili lud? Pa ne znam, to će doktor ispitati. Kada je neko pošten, smatraju ga da je lud. Pa to je prirodno. Pa nešto da vam kažem, svi veliki igrači, ja nisam bio veliki igrač, evo ga Aleksandar Mitrović, veliki igrač, velika dela. A će morati njegov otac da objasni i to što je pod kamatom 1 milion eura i morat će sljedeće da objasni. Ko je trenutno zastupnik Aleksandra Mitrovića? Ranko Stojić, Ramadani, Jestrović, Damjanac. Svi ostali su nivo ispod. Jel može se ući u reprezentaciju Srbije, a da se ne plati? Teško. Ko sastavlja reprezentaciju Srbije? Selektor ili razni menadžeri? Razno razni menadžeri sa svojim ispostavama u Fudbalskom savezu Srbije. To je pitanje za nadležne organe. Treba očistiti Fudbalski savez Srbije. Zvezdan Terzić je zbog Nikole Damjanca predložio aprilom meseca Miroslava Stevića u tom da bude kandidat za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, kandidat Zvezde. Da li je to logično? Igrač Partizana. A zašto? Zato radi dobrih zasluga, radi dobrih kombinacija, radi talova i radi procenata. Evo ja sad javno vas molim u emisiji da pozovete Miroslava Stevića, Ivicu Mitrović i Mladena Simića zvanog Istinu. A što čekaj, zašto njega zovu Istina? Zato što uvijek priča istinu. I zato što u pola gradova Srbije ne sme da dođe. Kakve veze on ima sa srpskim fudbalom? Pa on je na osnovu mene ušao da radi, na osnovu mene ušao da radi sa Stevićem. Posle su mene izbacili pošto se ja ne uklapam u njihove tokove. Jimmy i Krimi i ovo ono i to. Ja ono što imam ja kažem, ja ničije dete nisam prevario. Evo, ja sam danas srećan čovjek, lepo ste me primili, lepo ćemo se pozdraviti. Šta će biti sa mnom kad izađem, ne znam, nije ni bitno. Vidjet ćemo što onaj gore mnogi kaže. Mnogi su stradali poslije ove emisije. Nije ni bitno, ali hoću ovo da vam kažem. Sljedeće. Pazi šta govori. Sve i pozovite u vašu emisiju da vidimo ja ko sme da dođe. Ja sam govorio da paze šta govori. I ti pazi šta govoriš. Sve pričam istinu. I molim nadležno imaš da... Imaš li ti neki jači argument osim istine? Istina je najjači argument. Sve ostalo je... Nadležni organi će vrlo lako i već znaju. Ne bave se da nadležni organi istina. U svakom žitu ima kukolja. Ali znajte da u ovoj policiji u Srbiji ima časni ljudi, ima časni policajce koji obavljaju svoj posao. I polako... I zato su na crnim listama. Jeste. I zato će to doći jedno po jedno, sve na svoje. Dok je on u Čačku, ima 14-15 godina, u Kruševcu. I ti znaš da će on igrati u španskoj primeri za nekoliko godina. Da. Ti mu možda prepoznaš takvog igrača. Da. Samo je jedno bitno. Da bude samo malo zdravlja i sreće. Ako ja vama sutra dovedem igrača i kažem, gospodine Mariću. Šta bi ja radio s njim? Vi kažete, hoćete da zastupate tog igrača, možda ste finansijski jak, pa ne morate vi da igrate fudbal, pa ima tu dosta ljudi koji se bave menadžerstvom i u politici, i u policiji, i bilo gde, a da nemaju dodajne tačke sa sportom. Jaki ste finansijski okej. Okay. Kamo sreće. Vi ćete njega uzeti i pitaćete mene ovako, Čatana, jer ti meni garantuješ da je to potencijal i da uz jedan dobar rad, uz jedan roditeljski odnos od naše agencije, da može to da bude pravi igrač. Ja kažem da. I takve sam i već pronašao. Ali ja radim. Ja kada odem u Kragujevac, da li ja idem preko Beograda ili idem preko Užice, ja to nikom ne pričam. Jer meni je glava u torbi već godinu i po dana. To nadležni organi znaju i to mora da se privede kraju ili da me zaštite ili da me ne zaštite. Možda će da ti presude po kraćem postupku. Znaće se ko je to uradio i onda imaće oni problema sa državom. Država Srbija bila, bit će i dalje će biti. Samo treba to malo da se dovede u red. Na dobrom smo putu, znate. Na jako dobrom putu.
Jer sport je odličan. Kako si upoznao Jusu Bulića? Jusa Bulić je moj životni otac. Jusu Bulića sam upoznao preko jednog druga davne 80. godine. Imao sam nameru i želju da ga upoznao i upoznao sam ga. Jusa Bulić je jedan sportski radnik koga ja znam na osnovu malog fudbala, gde sam igrao za njega, gde je držao kafić Piranu, gde sam jedno vreme bio član fudbalskog kluba Železnik. Čovek me simpatisao, pomagao mi je kada mu se obratim za bilo šta, znači, pošto je jako bila teška situacija. Koliko puta ti je život visio o koncu? Mnogo puta. Je pucao neko na tebe? Da. Ti sve te osobe koje sam ja spomenuo, nisu to ni mafijaši. Mafijaši znaju da budu časni ljudi, karakterni ljudi. Njihova reč je vredela. Ne samo Jusa Bulić, bilo je tu mnogo ljudi koje sam ja poznao. Ja nikada nisam bio u svetu tome da bi se ja nekom zamerio. Jer sport je blisko vezan fudbal sa tim ljudima, kako ste vi to slovili, a ne ja. A hteli su samo da te prebiju? Pa, znate šta? Jesu te udarali štangama, bezbroj palicama? Oni su krenuli da me traže da završe sam. To je nešto da vam kažem. Sve što se prijavi, daću vam jednu informaciju, a vi to bolje znate od mene. Sve što se prijavi, ne mora moj razgovor da bude snimljen, ima osoba koja je čula, sad kaže da nije. Ali ima istražni organi, pa će to vrlo lako da reši, jer imamo vrlo sposobne ljudi, vrlo sposobnu policiju. Sve što je prećeno ili bilo šta u tom kontekstu, do 7 dana, ako prijavite UKP-u ili nekoj policijskoj stanici koja odmah reaguje, sve se skida sa MTS-a ili mreže, znači sa kog broja je poznato. Tebi su pretili samo preko telefona. I tražili me. Pa što te nisu našli ako se traže? Pa nije mene jednostavno naći. Poslije ove emisije ponovo ćeš nestati i opet te neće naći. Upravo ste. Slažem se što se tiče toga s vama 100%. Teško će me naći, samo što ću biti živ, ali me neće naći. Šta hoćeš da pročitaš? U ljubavi svi putevi vode u Rim, a u fudbalu, nažalost, srpskom vode ka Nikoli Damjancu, odnosno doktoru Zvezdanu Terziću. Čekaj, ne razumem, kakav Nikola Damjanac? Ko je taj? Nikola Damjanac je vladar iz Senke sa Faljem Ramadanijem, menadžerom, inače Zet Zvezdana Terzića. Nemam ja pojma o tom futbolu. Ja sam mislio da futbol igraju futbaleri. Ne, futbol ne igraju futbaleri. Najmanje igraju futbaleri. Futbol igraju roditelji, igraju menadžeri, igraju političari, huligani. Svi igraju danas futbol. Zato i jesmo tu da jesmo. Nije čudo da su propali ako je tako. Istina može biti jedna. Istina ne mogu da budu dve. Vi ste jedini koji ste mi dozvolili da javno iznesem ono što ću sada reći. Pre izvesnog vremena bio sam u izdavačkoj kući. Ali oni snime, slikaju me, snime kao i vi, kažu u redu, mnogo jake informacije. A onda daju huliganima da te prebiju. Pa ne oni, ali taj moj predmet ide u fioku. Pokazat ću vam sliku iz sporta. Radi se o gospodinu Miroslavu Steviću. Legendi Borussia Dortmund, bivšem igraču Rada, Partizana, Borussia Dortmund, Fenerbahče i tako dalje. Na ovoj slici nalazi se Miroslav Stević, nalazi se direktor Bayerna Zamer, proslavljeni nemački reprezentativac i ja, Aleksandar Petrović Ćatana. Šta ćeš ti s njima? Sasvim slučajno, ali nije slučajno. Sad ću nam ga objasniti. Sada ću da vam pokažem još jednu sliku, jer postoji veliki razlog za to. A razlog je sledeći. Da sutra ne kaže Miroslav Stević, kao što me predstavlja, da sam ja njegov jedan školski drug koga on nije video jako dugo, da sam mu zavidan, ljubomoran, da izmišljam da sam ludak, psihopata, ucenjujem, pretim i tako dalje, i da on mene, tako reći, ne poznaje, da to sve što ja pričam, da je to neistina. Pa što te on vodi u Bayern?
Evo ovako, ovo vam je slika Miroslava Stevića i mene, znači iz detinjstva, sa partizanovom zastavom iz 1982. treće godine, da se tačno vidi ovaj dokaz da se mi poznajemo i da mi samo nismo površni drugovi. I možda te je zaboravio. Ne, nije me zaboravio. I avionska karta koju mi je platio, dva prenoćišta u hotelu u Minhenu, ime sam hotela zaboravio, gde je bio jako dobar domaćin i ljubazan. Ali nisam znao zašto je to sve radio. Zvao me na Oktoberfest. Ja Oktoberfesta niste ne vidio, ja dete iz provincije. A velika mi je želja bila. Vodi me na fudbalske utakmice. Jer sam u tom momentu na utakmici Bayern Freiburg, imamo i datum, pronašao igrače koji je u Bayernu, on mi je pokazivao dva, tri igrača sa nekih naših prostora, gde su roditelji od tog igrača otišli 90. godina nakon ratnog zbivanja. Ja sam mu posle 18 minuta gledanja rekao sam mu broj 11, Bayern, veliki fudbaler, veliki igrač. On mi je rekao, šta mi je, da li ja to pričam zato što on nije bele boje. Ja sam rekao da više ne priča o vezi toga, kada se završi utakmica, neka mi kaže svoje razmišljenje. Skraćujem. Završila se utakmica. Rekao mi je da takvog igrača za 20 godina njegovog življenja, a živi u Nemačkoj, nije video, nije upoznao, ogroman kvalitet, leva noga, sportski rečeno, nepredvidiv, jak igrač, bio mu je na tacni, tako reći, a nikada ga nije ni video ni čuo. 20 godina nije video boljeg igrača. Uveče na rođendanu, slagaću vas, da li čerkici, sina Matijasa Zamera, gde smo se upoznali, on, pošto ja ne znam nemački, on je to pričao Zameru, da me pohvalio, Zamer se izljubio sa mnom, zagradio i tako dalje. Tu smo počeli jedan vid saradnje. U maju mesecu 2012. godine pročitao sam u dnevnoj štampi da se u Novom Sadu održava turnir kvalifikacioni gde učestvuje reprezentacija Rumunije, Nemačke i reprezentacija Srbije. Omladinska reprezentacija? Da. Gde je selektor u tom periodu bio gospodin Marić. Ja sam ga obavestio SMS porukom da ja imam nevrovatan nagon, po znacima navoda, da ja moram taj dan da idem u Novi Sad, da li se on slaže? Kaže, u redu je, obavesti me. Poznavajući tebe, vidim, možda i nađeš dijamant koji nam treba. Počeli smo da radimo. U redu. Ja sam otišao sa mojim prijateljicom u Novi Sad. Dok sam ja gledao utakmicu, ona je malo šetala po gradu. 30 minuta do kraja utakmice, 2-3 minuta gore-dole, ulazi igrač koga nikada nisam ni video, jer nisam se bavio tim skautingom ranije. Njegova fizionomija nije odmah ušla u viziju. Posle par minuta ulaska u igru, njegovo kretanje, ponašanje, jednostavno ostalo mi je bez teksta, bez daha, bez reči. Posle par minuta, akcija sa leve strane, centar šut, dotični igrač kojom u tom momentu nisam znao ime, skače, nadvisi odbranu Nemačke, efektan go, što se kaže u narodu engleski go, pravi go. Erupcija, oduševljenje. U tom momentu, gospodine Mareću, čujem reči, to unuče moje. Ja sam se okrenuo, iza mene je sedeo gospodin sa šeširom, i pored još bilo 4-5 osoba koje ja nisam poznavao. Obratio sam se gospodinu posle stišavanja bure oduševljenja i pitao u kakvom su srodstvu. On je rekao, on je unuk. Pitao sam ga za ime prezime, kaže, zove se Aleksandar Mitrović. Dao mi informacije do teleptiku, da nije u Partizanu, da nema ugovor u Partizanu, što je sada to jako bitno. Igraš teleptika, to ne znači da će on biti u Partizanu. Bilo je jako puno igrača koji su to loptiku pa završene, ne znam, nekoj drugoj ligi, trećoj, nekom drugom timu, to sve zavisi. Ali Partizan ima pravo prednosti po nekom njihovom dogovoru kao filijala da uzme određenih igrača ako oni u tom momentu vide da je to igra za Partizan. Kada se završila utakmica sa
pokojnim dedom. Žao mi je, čuo sam da je umro. Sačekao sam Ivicu Mitrovića, oca igrača Aleksandra Mitrovića. Bio je tu i kum Ivice Mitrović, zaboravio sam ime, koji je bio jako ljubazan, koji se za mnom izljubio na početku, u startu. Bila je i mama, ne znam još ko je to sve bio. Dolazi poštani, častni gospodin Ivica Mitrović. Upoznali smo se. Ja sam rekao, ja se zovem Aleksandar Petrović, zove me Čatana. Da li vi poznajete ili znate ko je gospodin Miroslav Stević? Kaže, ne. Dozvoljavate da vam ga predstavim, kaže, recite. To je bivši igrač omladinske škole Partizana, Rada, Dinama Drezdena, Borussije Dortmund, Fenerbahčea, Bohuma. Nakon karijere je bio direktor Minhena 1860. Čovek me je gledao direktno i ne veruje mojim rečima, jer ja to primećujem. Ali u redu. Pitao sam ga, gospodine Ivica, kakvo je stanje vašeg sina, to jeste Aleksandra Mitrovića, papirološki? Imate li kakve obaveze prema Partizanu? Kaže, nemao mi ništa sa Partizanom. U teleoptiku je nekoliko godina. Da li neko zastupa vašeg sina? Što je sada ovo jako bitno. Rekao mi je sledeće. Moj sin ima menadžera, Austrijanca. Ističe ugovor sa dotičnim gospodinom. Taj čovek ne može da završi ništa iz određenih razloga. On mora da bude sa mnom, imam obavez prema njemu, ali hoću saradnju. Rekao sam sledeće. U redu. Imate dve mogućnosti. Da li želite da vam sin, Aleksandar Mitrović, dođe u Partizan i dobije vetar u leđa, dobije pravu sportsku priču, ili drugu varijantu, da mu se otkupe obaveze od fudbalskog kluba Teleoptik i da idu u Nemačku. Javite mu u roku 48 sati, razmenili smo brojeve, izljubili se, pozdravili se i pre nego što sam otišao, rekao sam mu sledeće. A već smo bili izašli ispred stadiona, a sam primetio da moja žena sedi u autu i da sve posmatra. Zatim, sam mu rekao, jedino što tražim od vas je sledeće. Da budete časni, pošteni, korektni, napravit ću vam najjaču sportsku, mnogo jaku sportsku priču, spajam vas sa legendom Borussije Dortmund, sve ću vam završiti, ništa mi u životu ne dugujete, samo osim ovoga što sam vam rekao. Kažu u redu, imate moju reč, mi smo se pozdravili i razišli. Šta se posle dešava? Nije prošlo ni 48 sati, on je mene, ja sam već to veče uveče nazvao Miroslava, kaže, odlično, Čatana, bravo, dobio sam neke informacije, to je dijamantovo, ono, uzmi to, pozavršavaj. I pita, da li možemo da ubacimo u priču Mladena Simića, rodom iz Srebrenice, sa prebivalištem u Bratuncu, koga zovu Sima Istina i koji je u tom momentu, tom periodu, držao premijer kladionice po Srbiji, Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori. Ja sam rekao Miroslave Steviću, ti si glavni i odgovorni, ono što ti kažeš, ja to poštujem. Ivica Mitrović me nazvao, ne posle 48 sati, posle 24 sata, i pitao me ta, kada može Miki Stević da dođe? Rekao sam mu da će u toku dana do večeras biti obavešten, najkasniji period je 10 dana, samo da vidimo koje su njegove obaveze, ali sledeći dan, kada bude igrala Srbija i vaš sin protiv Rumunije, doći će jedan naš saradnik da vas upozna, da vas približi. Dok mi Miroslav Stević pre toga rekao da ćemo poslati tu osobu, jer to nije čovjek, to je osoba, da izvinite, da malo isprska još Ivicu Mitrovića u žargon. Ja sam sa nasmijem u redu, vi ste odgovorni, nema problema. Čuli smo se, da, tu sam ja osobu angažao, otišao u Novi Sad, sve je završeno, posle utakmice odveo čoveka na kolače, posle utakmice do autobusa, upoznao sa Acom Mitrovićem, skraćujem,
Posle jedno desetak dana, na moj poziv sve, Miroslav Stević je došao u Lučane na utakmicu Tel Optik. Fudbalski klub Tel Optik, fudbalski klub Lučani, gde je Aca Mitrović igrao, došao je da ga pogleda. Otac je kasnio, došao je sa jednim prijateljem, sastanak je napravljen. Ja sada ću vam reći, iskreno, namerno nisam, ne znam zašto, namerno nisam teo da budem taj dan tu. Ne znam zbog čega, ne znam to da objasnim. Ali, verujte mi da sam imao, ranije sam zakazao sa Borisom Vaskovićem, menadžerom, bivšim fudbalerom, kumom našeg poznatog i časnog i poštenog i dobrog čoveka Laneta Jovanovića, da gledamo kadete AOFK Beograda i Slobode iz Užica. I ti si od tada suvišan u toj priči? Ja sam suvišan posle 24 sata, kada se završila Mladost Lučani utakmica, trener Vuk Rašović, Tel Optika, kada je video Miroslava Stevića, smrznuo se. Po znacima navoda. Jer ipak ima ime i prezime. Sve je završeno. Ostalo je da, Miroslav Stević, nakon dva dana ode. Tada nisam to znao mesto kako se zove pored Smedereva, a se zove mesto Radinci. Uveče Miroslav Stević je već proslavljao Aleksandra Mitrovića na Zlatiboru. Javio mi se, zahvalio, Ćatana, bravo, kralju, ono, legendu, ništa sam saslušao. Malo su duže ostali, veselili se. Nisam ja željan gospodina ničega u životu. Možda on ima 20 miliona, ja 20 evra. Ali imam čast, poštenje i karakter, mogu okrenuti taf, kaže, ali Ćatana, dođi ti sa nama. Ali nije to problem. Jer te se setio kad je Aca Mitrović prešao u Partizan? Ne. Kad je zaigrao za reprezentaciju? Nikada. Kad je prodat u Anderlecht, u Belgiju? Ne. Aca Mitrović odlazi sad u Litvaniju, Letone, ne znam, na evropsko prvenstvo, dobija crveni karton, sad to nije ni bitno. Dolazi u Partizan, potpisuje ugovor. Miroslav Stević je njega doveo u Partizan na osnovu Nenada Bjekovića. Priča da je Dragan Đurić, predsednik Partizana i Nenad Bjeković, da nisu u dobrim odnosima, nije tačno. Došao je u Partizan i sada jedan veliki trener, jedan veliki fudbaler, jedan častan čovek koji se zove Vladan Vermezović. Pustimo sada i mene i Miroslava Stevića. Vlada Vermezović je dečka, tinejdžera. Dao mu je Vlada Vermezović šansu i već je postao igrač. Srbija je počela da bruji. Ja nikada nisam više nazvao Ivicu Mitrovića. Par puta je pitao za mene, jer samo mu se ja nisam uklapao u njegov pakleni plan koji sam kasnije saznao. Samo ja, svi jesu. Koji pakleni plan? Nakon izvesnog vremena ja sam saznao da je Aleksandar Mitrović, to jeste njegov otac, od razno raznih menadžera, sportskih agenata, razno raznih ljudi koji su u svetu fudbala i tako dalje, uzima veliki novac na ime sina. Ali on je otac Ace Mitrovića, nisi ti? A ti kakve veze imaš, ti nisi u srodstvu s njim? Ne. Nisam u srodstvu. Ja samo pričam detalje informacije. Šta hoćeš ti od njega? On mora da odgovara za svoje postupke pred istražnim organima koje mi je naneo. Šta ti je naneo? Ja sam 16. avgusta u 19 časova... Koje godine? 2013. Otišao u policijsku stanicu Stari grad. Pre toga bio sam u Valjevu, a 7 dana pre mog dolaska u policijsku stanicu Stari grad, dobio sam poziv sa telefona, mobilnog telefona, Nenada Jestrovića. Taj Mladen Simić je u tom momentu, zvani Sima, istina je bio pored mene i čuo je razgovor. Pretili su mi smrću. Da pričam slobodno, prosto. Stavljali mi kurac u usta. Sekli mi o komade. Stavljali su mi kesu na glavu putem telefona. Zatim, mi je Ivica Mitrović rekao da ja imam ni 12 sati da kažem da li sam u Bosni, da li sam u Srbiji, da li sam u Hrvatskoj, da dođem, da kleknem i da uradim to što treba da mu uradim. Šta da mu uradiš? Pa šta rade nastrani ljudi? A ja nisam nastran. Zašto? Nazvao me prevarantom. Na moje pitanje zašto sam ja prevarant? Zato što sam. Zato što je vaš sin na osnovu mene i mog poznanstva i poverenja do tada Miroslava Stevića u vezi mog poznavanja fudbala, doveo sina u Partizan, gde je imao kvalitet, a
Ali da ni u teleoptiku može se proveri, nije pružao konstantne partije, bio na klupi, nije bio na klupi, bio ekcesan, nije bio ekcesan. To sve može se proveri kod trenera Vukarašovića u statistici i ostalo. Ja ne umanjujem ovim potencijal, niti vrednosti Aleksandra Mitrovića. Jedini sam ja u Srbiji, ali nisam ga prvi pronašao, rekao, ovaj dečko je za veliki klub Partizan, imaće veliku karijeru, Miki dođi, odvedi ga u Partizan, neće proći dve godine veliki klub. Partizan je institucija, veliki klub, ovo se ne propušta. Ja sam sve to podigao, stavio na jedan viši nivo. I od mog najboljeg druga, po znacima navoda, sam doživio to što sam doživio. Šta si doživio? Kada su mi oni pretjeli smrću i rekli su mi da će me u roku od 10 dana naći gdje god ja bio, pošto imam jako dobre kontakte u Hrvatskoj, sa ljudima koji su bili sportistima i svoje agencije, bave se, koji su časni ljudi za mene. Mene politika ne zanima, ja sam apolitičan. Tebi su pretjeli da će te ubiju samo preko telefona, to nije opasno. Nisu ni pokušali da te ubiju. Nije kažnjivo. Dobro. Ja sam sve to prijavio u policijskoj stanici Stari Grad. Pre dolaska u policijsku stanicu Stari Grad, nazvao sam iz Valjeva i išao sam sa prijateljicom Miroslava Stevića, obavestio sam da će ići u policiju. Zatim, da su sve te osobe koje sam ja naveo, da su napravili prevaru Veka, ide transfer 10 miliona. Čiji transfer? Aleksandra Mitrovića. Pa ko igra fudbal, Aleksandra Mitrovića ili ti? Kakve ti veze imaš s njim? Osim što si kao navijač mu aplaudirao kada je dao gol. Nisam ja navijač. Pa čekaj, opasno je pred tobom dati gol jer ćeš reći da je taj fudbaler tvoj. Ne, to se nikada nije desilo, niti će se desiti. A ja imam 10 igrača sada u Super 1 ligi. Čekaj bre, mnogi neće da igraju na utakmici ako ti dođeš na stadion jer ćeš reći da si ti dao gol, a ne oni. To je jedino Ivica Mitrović, njegov otac je rekao. A sad ću vam javno reći da Srbija zna za koga ja radim. Za policiju, za koga radiš ti? Za gospodina Zorana Vekića i za gospodina Ivicu Dragutinovića. Agencija za koju ja radim je španska agencija pod brojem 001. Prva agencija u Španiji. Kad te oni izrade za pare, ovako ćeš govoriti ne. I o njima kao o Stević. Ne, sa njima imam drugi odnos, ljudi se pokazuju u drugom svetlu. Oni igrače koje ja dovodim upisuju da završavaju vozačku dozvolu, da završavaju strani jezik, da dobijaju dodatnu opremu koja je jako skupa za roditelje, jer roditelji su većina megalomani, žele svoje frustracije i sve to što nisu postigli u životu da nadomeste na osnovu sinova i tako dalje. A najopasnije su mame, većina mama. Ali gori ste vi menadžeri. Ja sam spona između, eto, lepše rečeno, da budem kulturan, vršim scouting po mojoj proceni, gde određenih igrača, znači niti po kumu, ni po rodbinskoj liniji, ni po političkoj liniji, ni po jednoj. Ja ne idem, ja nisam Miško taksista. Ko je Miško taksista? Kažu da je taj čovjek najmoćniji u srpskom fudbalu. Pa dobro, on je ispostava... Taj je opasniji od tebe u srpskom fudbalu. Verovatno. Ali u negativnom kontekstu. Čekaj, ovo je velika borba među tebe i Miška taksista. Miško taksista je nebitan za mene. Kako taj čovjek određuje ko će biti trener Zvezde? Ne određuje. Da li će Zvezda da bude prvak ili Partizan? Znate ko određuje? Ko? Doktor Zvezdan Terzić. Samo ne znam čega je doktor. Verovatno je doktor udobnog života. To će nadležni organi treba da ispitaju. Pokušali su i čovjeka na slobodi. Jesi ti bio bolji fudbaler od Zvezdana Terzića? Ili koji je gori od vas bio fudbaler? Ja nisam bio dobar fudbaler, ali sam igrao sa jako dobrim igračima i znam da prepoznam prave vrednosti. Bio si očajan fudbaler, ali si od Zvezdana bio bolji. Za sve godine vladavine, jedino što je uradio, to je veštački teren i ništa više. Ja molim nadležne organe, ne da krenu u Zvezde i Partizana. Čemu ti govoriš? Nego od Ofka Čovek Berena. Koji je stvorio Planeta Ivanovića, sve velike fudbalere u evropskim klubovima i ti za njega tako govoriš. Čime je stvorio? On ih je pronašao, nisi ti. A gde ih je pronašao? Pa nije u tvom sefu pronašao. Nigdje pronašao. Prvi klub koji trebaju nadležni organi da dođu je Ofka Beograd. Da li je Zvezdan Terzić kriv ili nije, to
To će nadležni organi. Što da dolaže nadležni organi kad je to osnovano kao klub Udbe? Prema tome neko ostane tako. Zato što je doprinao i on je vladar iz sive zone srpskog fudbala. Ko je vladar iz senke srpskog fudbala? Zvezdan Terzić. A zar nije Miško taksista? On je kurir, znate. Fudbalski klub Voždovac. Ja ne znam ljude koji vladaju fudbalski klub, koji drže fudbalski, koji su gazde. Treba da bude model za srpski fudbal i za srpske fudbale. Ulepšao je grad Beograd, Srbiju i zaista sam se lepo osjećao, ja, dete iz provincije, kada dođem, tržni centar, stadion na krovu tržnog centra, sve urađeno po evropskom nivou, jedno veliko osveženje za srpski fudbal. E, to vam je pravi primer i model za sve ostale klubove. Ja lično protiv Zvezdana Terzića nemam ništa, samo znam da ni jedan igrač OFK Beograd ne može da dođe ako njegov zet Nikola Damjanac ne uđe u tal, ne uđe u procenat. Znam za pretnje igračima, za vređanje, za psovanje, za maltretiranje. Sutra očekujem tužbu od njega, nije nikakav problem, ali ja ću to na sudu dokazati. Vrlo lako. Gde te je načepio Zvezdan Terzić? Indirektno i jednostavno on ne može da bude predsednik zajednice prvoligaša, niti jedno lice koje je procesuirano. Ja ću vam sada pokazati spisak osoba, ne mogu da kažem da su sekta, ali jedna udružena organizacija, jedna homogena, gde nema prelaska. O čemu se radi? Radi se o Aleksandru Mitroviću. Broj 1, Miroslav Stević. Uvek je bio, ne samo u tom transferu. Evo, ja javno kažem da je učestvovao u transferu Mitrovića i u transferu Jojića i da je oštetio državu Republiku Srbiju preko 4 miliona eura. To će se dokazati. Ja javno stojim na raspolaganju i policiji i nadležnim organima. 24 sata sam ja dostupan, oni svi znaju. Da si ti na tom spisku koji je delio ja pare mogu, od transfera Aleksandra Mitrovića, ne bi ti palo na pamet da pričaš ovo što pričaš. To vi kažete. Pa to je svakom jasno. Da su ti dali neku paru... Meni da su dali moj novac, koji sam ja zaslužio. Kako si zaslužio? Kakve veze ti imaš sa govorima Aleksandra Mitrovića? Imam. Ja sam ga doveo, na osnovu mene došao Partizan. Na osnovu mene nikad ne bi došao Partizan. Zašto ga ranije niste doveo? Bio mu je menadžer Dragi Kaličanin. Da li si ti ikada upoznao Aleksandra Mitrovića? Nikada. Šta si, brat? Ti si obični čovjek s tribina. Ja to radim. Platim kartu i gledam. Ja aplaudiraj govor. I ne dugujem nikom ništa. Ali ćemo... Ti smatraš da tebi neko duguje? Ne, ne radi se ovde o novcu. Nego što čemu? Ovde se radi sledeći. Ivica Mitrović, Mladen Simi Sima, istina, koji je učestvovao u transferima, koji je oteo Jojića, pa je ga odveo za Cirih, pa za Minhen, pa je došao Damjanac i Ramadani, koji su zlo srpskog futbala. Ko je taj Ramadan? Čitao sam u nove da ste neki opasan tip. Sve vi znate, više od mene, ali pitajte Dragana Đurića ko je Ramadani i da nijedan igrač, ni sutra vaše dete... Gde igra taj Ramadani? U OVK? To morate pitati Dragana Đurića. Ima da ta igra za Partizan. Bravo. On je glavni i odgovorni u Partizanu. Nijedan igrač... Ja sam mislio da je odgovoran u OVK i Kotači, a nije... Sve vi razumete. Odakle je taj Ramadani da drma srpskim futbolom? Jesi upoznan tog čoveka? Ne želim da ga poznam, a mogu da ga poznam. Ne želim. A mogu neku paru i tebi da da kao i on? Meni novac ne treba. Pa šta hoćeš ti? Hoću da istina izađe na videlo. Da si bio na utakmici... Ne, ne radi se o meni. Na kojoj je Aleksandar Mitrović dao gol? O meni se ne radi. Radi se o proneveri novca. Pa šta si ti, Bija, Cija, šta to tebe brige? Nisu tebi uzeli par? Uzeli su državi. Znam da je ovo sve istina i pričam po zakonu. Samo mi dozvolite. Ranko Stojić, Stevića, najbolji prijatelj i saradnik jako dugo godina, finansijer i predsednik fudbalskog kluba Rad, menadžer, šta, i imao je svoju privatnu agenciju, primoravao je mnoge igrače da potpisuju za njegovu agenciju. Ranko Stojić, Miroslav Stević, Ivica Mitrović, Nenad Djestrović, koji ni pesak u pustinji ne može da završi, koji je poznat po otimanju igrača, po lažima i tako dalje. Ti si zavidan što ljudi uzimaju pare. Ne. Da, upravo ste, možda jesam. Zavidan, ljubomoran.
Tebi čovjek ne sme da kaže dobar dan jer će dodaš da ga prijaviš u policiju. Sad ću da vam kažem. Njegov kafić je izgorio do temelja na osnovu transfera Aleksandra Mitrovića. Idemo dalje. Nikola Damjanac i Falji Ramadani. Ja sam direktno pitao Nikolu Damjanca o njegovoj agenciji. Pošto ste vi carinici u fudbalskom klubu Partizan. Šta to znači? Pa znate, carina šta određuje? Kolika je carina, da li ima carine, da li nema. U fudbalu postoje carinici? U fudbalskom klubu Partizan. Nikola Damjanac i Falji Ramadani su carinici. Nijedan igrač ne može doći u fudbalski klub Partizan, tu ne odlučuje niko osim nje dvojice, ukoliko oni nisu samo tome ili ukoliko ne odobre. Niti dolazak, niti odlazak, počev od selekcija najmlađi 13-14 godina do senjerskog tima. Na moje pitanje Nikolu Damjancu, SMS pitanje, da li si ti učestvovao Nikola Damjanac u slanju džipa po mene? Nikada mi nije odgovorio. Kada sam izašao iz restorana od razgovora Dejana Andjusa i rekao sam mu, Dejane, imam osjećaj da me neko posmatra. On mi je rekao, ko zna koja strana služba, sada brzo idi kući, idi gde se krenemo za Valjevo. Javim se za 3-4 dana. Došao sam oko 12-1 u Valjevo. Moja prijateljica ranije nije htjela da mi kaže, u to vreme dok sam ja bio sa časnim i poštenim novinarom gospodinom Dejanom Andjusom, crni džip je kružio i zagledao sve tablice. Mislili su da su valjevski. Pogrešili su, nisu znali koje su tablice. Sljedeći dan, u 9 sati ujutro, ja sam krenuo za Bosnu. Oko 19 časova me zove moja prijateljica i kaže, Čatana, ta isti crni džip, ja ga nisam videla, došao je u Petnicu, deo Valjeva. Zaustavili su se i pitali su dve žene koje su prolazile. Da li vi poznajete Aleksandra Petrovića Čatan? Rekli su, ne poznajemo. Jedna žena zna o kome se radi, nije htela da kaže. Oni su rekli ovako. Mi smo ga locirali od sinoć do danas. Naći ćemo ga kad tad i završimo sa njim. Trojica obranih, lanci oko vrata. Ozbiljni ljudi. Ozbiljni ljudi. Intelektualci. Verovatno. Odmah sljedeći dan. Ja sam otišao u policijsku stanicu Bratunac, sve to prijavio, Ivicu Mitrovića i Nikolu i Nenada Jastrovića. Odmah je to podignuto na više tužilaštvo u Srebrenici. Sa šta je, kako je, čeka se, ja to ne znam, ne radim ja u sudu. Posle svega toga, dolazi Marko Krajišnik, znači u oktobru mesecu, kad je transfer završen, kad je sve leglo, kad su se svi istalili u restoranu Amići, koje drži sin Nenada Bjekovića i trener Vuk Rašović, gde ja imam informaciju od mog čoveka, nije bitno kog, da su svi okupili i da su komentarisali mene. I da jednom... Šta kažu za tebe? Da nisi normal? Pa kažu, ona je ludak iz Bosne, psihopata, umišlja. Pitali su Števića šta da rade sa mnom. Niko nije pomišljao da te isplate, da ih ostaviš na miru, da uživaju. Ja ništa nisam tražio, ja novac ne tražim. Što se mešaš ljudima u posao? Viš da im dobro ide. Ničija nije bila do zore. Neće ni njihova. A kako te već nisu likvidirali? Dolazili su u Bratunac. Marko Krajišnik, kom je zapaljen kafić, i da jednostavno sam ja brinuo za svoju sigurnost, sve se dešava u momentima kada sam ja to prijavio, može, on je čovek, osoba, da kaže da sam ja učestvovao u paljenju do temelja njegovog kafića. A ja s tim nemam ništa. Možda jes. Pa nek se dokaže. Ti njima obeležiš plen. Znači, budućeg velikog futbalera. Ja već imam. I šta hoćeš više? Oni su tu da uzmu pare. Ti si tu da ideš po tim livadama da tražiš futbalera. I da im daš futbalera da ga oni preprodaj. I šta hoćeš? To je tvoj posao, ovo je njihov posao. Hoću samo sledeće. A to je. Kada je došao Marko Krajišnik u Bratunac na nagovor Mladena Simića, Sime istine, desne ruke Stevića, zašto je došao? Što mu bilo usput za Sarajevo ili što voli Bratunac, jedno malo mesto pored Drine. Ima tu časni i pošteni ljudi, bez obzira kako živi. I sa jedne strane Drine i sa druge strane Drine. Dolazi i sada približava se mom najboljem drugu Raši Milanoviću, koji je u ratu. On je simbol srstva u Republike Srpskoj, Rašo Milanović iz Kravice.
Marko Krajišnik je po nagovoru Mladena Simića, zvanog Sima istina, desne ruke Stevića, došao sa namerom da se otvori Judo Savez Republike Srpske u Srpskoj. Da bi se otvorio Judo Savez Republike Srpske, mora na papiru da ima tri kluba. Znate li vi kolika je Republika Srpska? Imate Banja Luku, Trebinje... Kakve veze ima Judo klub? Samo da vam objasnim, dozvolite. Ima. Oni se približavaju, pošto znaju i dobijaju u datom momentu određene informacije, da je to moj drug, moj usvojeni brat, moj prijatelj. Oni se njega plaši. Oni se njemu približuju, da se ja ne bi njemu obratio, da ne bi on mene zaštitio i intervenisao. Rašo Milanović, s obzirom da je dobar čovjek, ne pravi ništa sporno, ne zna o čemu se radi, prihvatio je, klub je osnovan na njegovo ime, njega su zbližili, itd. On je tek posle saznao, posle 5-6 meseci, o čemu se radi. Šta hoću da vam kažem? Nakon toga, u februaru mesecu 2014. godine, dolazili su na kuću moje bivše prijateljice, sa kojom ja nisam više, upravo zbog razloga i zbog svega što sam doživeo, i došli su na Divčibare, gde je policija došla na uvid, može da se proveri, u policijskoj stanici ispostava Divčibare, policijska stanica Valjevo, tražili su, 3 dana su kružili i nisu me našli. A što te traže? Zato što je slučaj Mitrović došao i do Fudbalskog saveza Srbije. Ti očigledno nisi namazan. Zato se ne snalaziš u fudbal. Ne snalazim se. Zato što sam pošten čovjek. A što se nisi i ti namazan? Ne treba mi to. Jer kad sam preživeo zabranu od Arkanovi ljudi... Ti si jedini čovjek kome je zabranjeno da se bavi fudbalom u Srbiji i ti tu zabranu nikad nisi ispoštao. Ko je tebi zabranio da se baviš fudbalom? Stojan Novaković Cope i Ljubinko Jeftić, u tom momentu glavni ljudi pokojnog Željka Raznatovića Arkana. Ti si tad bio fudbaler Obilića? Da. I rekao sam, vi ne zaslužujete da ja budem vaš igrač, ja sam častan čovjek, jednostavno vi niste sportski kolektiv, a to avioni, kamioni, carine, ovo ono, mene to ne zanima, ta krimi, Jimmy priča, mene ne zanima. Ovde u Srbiji česti čovjek nije normalan. Nema veze. E, došli smo i do toga. Idemo dalje. Sve moje prijave i sve to je policija jako dobro upoznata. Ti policija rekla da više ne šalješ te prijave protiv čestitih i uglednih građana Srbije. Od kada budem izašao iz vaše studije, a sada mogu da dođu po mene i da me vode. A kuda te vode? Gde god hoće. Šta ćeš im ti? Ali oni moraju da istraže moje tvrdnje, moje informacije. Toliki ljudi su prebijeni u Srbiji, a tebe su poštedeli. Ne, nisu oni mene poštedeli. Tebe prete telefonom, pa ti si... Prete i traže. Da nemaš ti mani ugonjenja možda. Ne. Da li je ovo slika sa Mitrom Mrkelom? Da li sam ja umišljan čovjek? Mitar Mrkela, zašto je Stević, da vam kažem samo, zašto je Stević u aprilu prošle godine, bivši igrač Partizana i zet Nenada Bjekovića, zašto je pozvan i koga je preporučio da on bude kandidat Crvene zvezde za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije? Ko? Miroslav Stević. Odakle to sve od jedan puta? Sposoban čovjek. Ne. Za zasluge koje je učinio ranije perioda, dok je bio Partizanu, dok je bio direktor Minhena, pa uzmite ko je sve došao, Đorđa Rakića, Antonija Rukavni i ostalo. Znači, to je širok spektar, to je ova emisija nedovoljno da se sve to iznese. Znači, oni rade 20 godina to što rade. I došao im je kraj. Čovek u Partizanu koji dan danas rukovodi, zove se Žarko Zečević. On je don, broj 1. Desna ruka Bjeković, Dragan Đurić je ispostava. Kako funkcioniše jedan klub? Nemam pojma, verujem. Imate, ali ću vam reći. Ispoštovanja prema vama. Političar, predsednik kluba, upravni odbor, direktor kluba, e onda ide sportski agent, lepše rečeno ili menadžer, idu huligani. Ja vam sad odgovorno tvrdim i da je 2 miliona eura Ivica Mitrović uzeo na crno, mimo transfera, na crno i podelio kome šta treba da podeli.
nikada se nije razjasnio. Ja samo hoću da se razjasni transfer. Ja obožavam Aleksandra Mitrovića. I zašto zagorčavaš dečku život? Ne. I njegovom ocu? Nikada i sam... I njegovim protežejima i menadžerima? Šta ćeš ti u tom društvu? Samo da su nazvali i rekli jednu reč. Hvala Ćatana, to bi bilo dovoljno. A bili su zauzeti, brojali pare. Jedini Ivica Mitrović, Stević i ostali, jedini su rekli da sam ja lažov, da sam prevarant, da sam ludak i oni su me zabetonirali. Ali ja više nisam u betonu. Ja sada imam u Srbiji... A bolje da su te na vreme zabetonirali. Ali nisu mogli. Nisu te da troše beton. Da, u pravosti. Kako mi je ugrožen, kako sam žigosan, kako mi je uskraćeno kretanje, privatnost i tako dalje. Jel možeš ti da ubaciš nekog fudbalera u Crvenu zvezdu? Ne mogu. U Partizan? A imam. A imaš fudbalera? Imam. Za reprezentaciju imam sada u ovom momentu. Samo recite koji uzrast. Ne može. Zašto ti ne daje? Ne meni lično. Fahir Ramadani i Damjanac su ušli u Zvezdu, Partizan, Novka, Fudbalski savez Srbije i oni vladaju. Oni određuju. Jesi nudio nekog fudbalera i da su te odbili? Lično nisam, ali imam ljude sad za koje radim, vrlo ozbiljne ljude. I ja sam trenutno scout fudbalskog kluba Sevilje. Imam i papir u agenciji u Španiji. Za Balkan. Osim Mitrovića ima još tu jako dosta fudbalera koji će sutra da potvrde na sudu ili bilo gde da Aleksandar Petrović Ćatana nikada nije tražio nijedan dinar, niti mi duguju. Pa zato si sumnjiv. Pa zato što nisam lopov. Pa ti nisi u skladu s ovim modernim trendovima u Srbiji. Ne, ja sam dete iz provincije. Pa bolje da nisi u Beograd nikad ni dolazi. Pa nešto da kažem, teško se snalazim, teško sam si našao. Pitao sam i došao sam. Ali niko ne zna da sam došao.